Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jednu izdanje. Dobrodošli u još jednu emisiju, tako je, posle ručka. Današnja tema je koliko je obrazovanje važno i zašto je važno. Da li su uspešni oni koji su obrazovani ili pak sposobni. Na sve te teme razgovarat ćemo sa našim današnjim gostima koje će predstaviti moja koleginica Dragana Mandić. Tako je, pričamo o jednoj veoma važnoj temi za čitavo društvo, a mi danas smo ugostili sa moje leve strane profesor dr. Boris Bratina, profesor filozofije. Dobar dan i dobro nam došli. Dobro vas našao. Sa moje leve, zapravo sa moje desne strane, to sam rekao odmah na početku, nisam baš sigurna uvek šta je levo, šta je desno. Profesor dr. Velimir Abramović rekao je da ga predstavim kao filozof. Zato što imam svoje ideje, ne prepričavam tuđe. Tako je. Zatim Ivica Kuzmanović, profesor muzike i urednik vaspitno-obrazovnog časopisa. Dobar dan i dobro. Dobar dan, hvala vam na pozivu. I još čekamo četvrtog gosta, Dimitrija Pastuovića, pisca, koji će nam se, nadamo se, uskoro pridružiti. Tako da, evo, ovo je, ja mislim, jedno divno društvo s kojim ćemo da razgovaramo na ovu temu. Je li tako, Magdalena? Tako je. Hoćemo onda odmah i da nađemo sadržaj za diskusiju. Jeste, jedan sadržaj za diskusiju, a to je šta za vas znači obrazovanje, Dušan Kovačević kaže, a mi da poslušamo. Kažite mi, molim vas, šta za vas znači obrazovanje? Obrazovanje znači znak jednakosti, može da se stavi sa postojanjem. Čovek bez obrazovanja, mislim da uzalu šeta po ovoj planeti. Niti zna, niti vidi, niti osjeća. Mislim da je bez obrazovanja čovjek poprilično nesrećan i tužan. I obrazovanje, ne pričamo sad o kvalitetu i obrazovanju koji je nivo obrazovanja, ali jedno lepo, elementarno obrazovanje čovjeku pomaže da ovaj svet vidi sa boljeg mesta, da ga razume bolje, i da mu generalno bude bolje u životu. Evo, videli smo prilog o tome koliko je važno obrazovanje i da li uzalud šetamo po planeti Zemlji ukoliko nemamo obrazovanja. A šta na to kažu naši gosti? Evo, Borise, šta biste vi rekli na ovaj prilog i da li se slažete? Ona je Kovačevićeva, da kažemo, slika za to je sasvim ispravna. Znate, ja mislim da se zapravo ne samo znanje u smislu obrazovanja obrazuje. Obrazuje se i čula. Čula, znate, dete koje se rodi, ono ima sve percepcije koje imamo mi i mi. Samo ih ne razume. I proces obrazovanja čula je takav da mi postepeno naučimo sasvim elementarne stvari. Jedna bebica, mladenac, neki tek rođen, nema pojma šta je to pravo. Ili krivo, ili oblo, ili tako dalje. Tako da, ako bi reinkarnacija još i važila za nekakvu animalnu dušu, za simboličku dušu, svakako teško da bi mogla da važi, obzirom da već od čula koja se obrazuju, kasnije prelazimo na ono što nazivamo obrazovanjem u nekom užem smislu. Tako je. Ivice, šta vi mislite? Da li je Dušan Kovačević u pravu kad kaže da nam generalno treba obrazovanje da bi nam bilo bolje u životu? Pa ja mislim da nije upravo. Prvo, hvala vam što ste napravili emisiju sa ovom temom koja je, kako sam čuo, vrlo gledana. Ja inače ne gledam televiziju već godinama. I baš se iznenadio da je tema emisije takva. Ne zato što sam se iznenadio što ste gledani, nego to što ste odabrali temu obrazovanja za vašu emisiju. Zato što teme obrazovanja i kulture su teme koje zaista nisu važne. Ako posmatramo u paradigmi u kojoj živimo i u vremenu u kom jesmo. Ako obrazovanje shvatamo kao neko sticanje nekih informacija ili znanja za bilo šta, ako pratimo ono učika Jove Zmaja, znanje je snaga, znanje je moć, učimo decu dan i noć. Mislim, svi volimo učika Jovu Zmaja, da neki malo više vole Lazu Kostića, ali to je jako ružan stih, zato što ako nam je cilj obrazovanja, znanje ili informacija, da imamo neke informacije, da bi smo imali nekakvu moć nad nekim, onda smo u startu pogrešili. Obrazovanje, da. Sa druge strane, mi živimo sada tako u tom nekom
izokrenutoj realnosti, da tako kažem. Onda su sve bitne stvari nebitne, a nebitne bitne. Tako nam se i predstavljaju, tako nekako ih i vidimo. Pa je li to zbog manjka obrazovanja možda? Nije, to je... Pa sad zavisi, kažem opet, kako na to gledamo. Sa jedne strane, znate kako to izgleda? Mi imamo sad jednu kuću. Ta kuća pukao je temelj, kuća je na klizištu, zidovi su se urušili i imamo jedan krov, mali, ispod kog sad svi hoćemo se sakrijemo. To je ono što vidimo kao nešto bitno. Taj krov je, recimo, neke teme kojima se daje najviše prostora u medijima i što je s pravom potpuno, kao što, na primjer, politika i tako. Svi hoćemo tu da se sakrijemo. Zato što niko neće sad treba da se taj sav propali materijal skloni, da se čisti, pa to je teško. Pa zidati novo sve od temelja, jako je teško. Obrazovanje, pre svega, dakle, sad, ako ga postavimo na pravi način i gledamo suštinski, je zapravo nešto, i ako krenemo od etimologije same, nešto što obrazuje, nešto što gradi, nešto što stvara, nešto što formira, a šta formira, dakle, to su identiteti. A ja bih pitala filozofa sa filozofske tačke gledišta, da li je biti obrazovan, da li to znači imati obraz? Trebalo bi da znači, međutim, tu je problem što je obraz po konotaciji u srpskom jeziku koji je filozofičan jezik. Jer nekad sam oblik reči ili sam koren reči objašnjava suštinu pojma. Obrazovanje, evo vidite i sami, obraz. E sad šta? To je zasnovano na shvatanju obraza kao onog što potiče iz etos, etikos, to su navika i običaj, a to u suštini nije ono što treba da sadrži obrazovanje kao etičke principe. Zašto? Zato što postoji kod nas mnogo bolja reč moral. Dakle, ono što se mora, ono što je običaj ili što je navika u nekom plemenu ili nekom narodu, to se ne mora. Ali probajte da prekršite zakon indukcije, zakon gravitacije, zakon poluge. Vi vidite da je jedino nauka ta koja se u stvari bavi zakonima tvorca koji su neprekršivi. Zakoni etički su i tekako prekršivi, a znamo vrlo školovane ljude, da tako kažem, kao što su recimo doktor Goebbels ili doktor Mengele, ima ih prilično u istoriji, kojima ništa nije smetalo da uvedu svoje nove etičke norme koje su bile u skladu, nažalost, sa prirodnim zakonima, ali sa onim posljedicama prirodnih zakona koje mi kao ljudi biramo. Znači, zakon pokriva sve posljedice, i dobre i loše. Zakon gravitacije. Skočite kroz prozor, on pokriva lošu posljedicu. Ali ako gradite kuću, pokriva dobru posljedicu. Tako je. Dakle, do nas je, i to je deo slobodne volje čoveka, da zapravo on odabere obraz kojim treba da se prikaže u javnosti i na osnovu čijih principa treba da deluje. Jer nemojte reći da nacističke škole nisu bile sjajne, pa kako ne. Ali pogledajte tu etiku nacizma i kako se ona sudara u stvari sa onim što znamo da je dobro, što je održanje vrste, što je jednakost ljudi. Tako da ja mislim da ima dobrog i lošeg obrazovanja, to ću da kažem. Imate katastrofalno vi obrazovanje. I koja su razlike? Kao recimo što je to bilo ateističko obrazovanje u Francuskoj revoluciji koju izmislila ateizam. To je jedino Evropa je izmislila da nema Boga niko drugi. I posle su to preuzeli komunisti. To se pokazalo kao potpuno slepa ulica, istorijski, politički, ako hoćete, i pogotovo filozofski. Tako što je. Kaže Descartes, kaže svaki razuman čovjek mora vjerovati u Boga. Ja stojim apsolutno na tom stanovištu. A mi ovdje kad smo uvodili veronauku, pazite, prvo pitanje je da li vera i nauka mogu u istom pojmu da li je to kontradikcija na dijekto? Teologija. Teologija to je nauka. Logos kao nauka. Tako da imamo. Pa logos je u stvari, kad takozvani hieros, logos to je sveti zakon po grčki, a teos je Bog. Znači, Bog uspostavlja sve te zakone. Pa to jedino fizika proučava, niko drugi. Najmanje to popovi rade. Oni, naprotiv, zloupotrebljavaju Hristove muke da nas maltretiraju i pljačkaju. Dobro, to nećemo. Nemojte. Ne smemo da generalizujemo, znate, kao što može neko da kaže i za svaku branšu svuda imamo i praktično i svaki čovjek ima svoju dobru i lošu stranu, te tako i svaka branša. Jel vi verujete da Isus išao po vodi, da je lečio slepe? To su sve čiste laže. Ja verujem, ali to upravo jeste poenta verovati.
Ne mora neko da mi dokaže da bih verovala. Pa ali, Hitler, ajde... Jel Hitler nije verovao? Verovao do kraja čovjek. Pa u svoju ideologiju, tako je. Gospodine Bratina, koliko je danas znanje na ceni? I da li je na ceni kao što je nekada bilo? Pa kako u kom pogledu? Kako da vam kažem? Ako posmatramo strogo sociološki, recimo posmatramo našu zemlju, ja mislim da je znanje palo na veoma niske grane što se tiče vrednovanja. Problem sa našim mladim ljudima, ja radim sa mladima, pa imam osjeć. Koliko mladi žele da nauče? Mladi su u velikoj zabavi da se uglavnom do materijalnog bogatstva stiže bez znanja, obrazovanja. Sad, kako da kažem, ovdje imamo vrlo stroge stavove o tome da nam nije cilj materijalno bogatstvo, ali ono nekakav među cilj. Ja smatram da novca treba da bude bar malo da možemo da ne gledujemo pa i tako dalje. Ali vrlo često, što zbog navika, raznoraznih protekcija i ostalog, što zbog osjećaja da znanje ne vredi, što smo sejali, Boga mi, više od 50 godina, čini mi se, unazad, u takozvanoj negativnoj selekciji, mladi osjećaju da im ne treba znanje, a ako im treba nešto, obično im treba papir za nešto. Sad, a zašto je to tako? Da li smo grešili tokom decenija i da li je problem nastao u momentu kada su roditelji počeli deci da govore uči da ne bi mnogo radio? Naprimjer, jel možemo to da povežemo? Ja imam divan primjer da vam za to dam. Recimo, reklama za Beobanku 1985. godine. Kaže, ko uči, znaće, ko štedi, imaće. Sad vi vidite kakav je to moral. To je od prilike već tada serviran moral ove dame Analene Berbakova, kad nemam pare, ja ću se skidam gola da se slika, mislim. Tako normalno, sve mlade nemice treba da rade. Ali to su pogrešni životni principi, ja pretpostavljam da se slažete. Pa naravno su pogrešni životni principi. Pa Velja ovdje kaže za ovo, znate, obrazovanje je stvarno nešto važno. I doista, kod nas je obraz nešto strašno važno što uzima upravo baš etičku konotaciju ove časti i toga. Mada i čast, kad pogledate, i čast znači udeo. Ako bismo pogledali starinski rečnik, nema ljudi koji su nemoralni. Svi su ljudi moralni. Jer, nažalost, iako to velja lepo primećuje, to asocira na ovo moranje, sama reč je zapravo latinskog porekla, mos moris, običaj. Ali da li postoji loš i dobar moral? Pa naravno da postoji. To je sad pitanje, znate, drugim rečima, moral je neizbežan. I moral u nekom smislu znači etički redosled rada. A etika je ono što branite. Znate, svako može da ima. A sad, moral je ono da se ponašamo kako se ponaša, da se radi kako se radi. Evo, ja bih da pitam nekoga ko piše, dakle, ko je urednik vaspitno-obrazovnog časopisa, na koga da se ugledamo u današnje vreme? Evo, šta vi preporučujete? Na koga današnja deca najprije da se ugledaju, a onda i malo starije generacije, dakle, tinejdžeri i oni koji studiraju? Pa ne preporučujem ja ništa. Mi se ugledamo i nikakva preporuka nam neće pomoći da se ugledamo na neko. Mislite? Ja mislim da hoće. Ukoliko roditelj preporuči djete. Znate, to su sve tako priče neke. Mi se ugledamo i poistovećujemo, kako kaže profesor Svetomir Bojanin, čovjek mora se bršljani uz nekog. Dakle, mi kao već ljudi u nekim zrelijim godinama, mi se poistovećujemo sa svojim okruženjem i sa svojom sredinom. Teško da neko može da bude mnogo bolji od sredine u kojoj se nalazi. Ako rastemo ili ako stalno obitavamo među ubicama, i mi ćemo biti ubice. Ako su među ovakvim, onakvim... Mislim da ne mora da znači, evo, da li ostali gosti dele mišljenje, da li ako smo u lošem društvu i mi nužno moramo postati izli. S kim si takav si? Dakle, postoji nešto... To može biti pravilo, ali u pravilu postoji izuzetak. Dakle, ovako, čovek mora da se poistovećuje s nekim. Čovek... Arkanova deca znači po vama su šta? Pa ja to ne znam, ni kako rastu Arkanova deca, niti me to mnogo zanima, niti uopšte imam pojma o tome. Dakle, to nije to tema. Meni se čini da Ivica upravo. Tema je, dakle, da mi, vraćam se na identitete, to je ključ obrazovanja. To nije nikakva sad moralistička priča. Nego mi jednostavno, profesor Bojan je to sjajno objasnio u svojim knjigama Gordio čvor mladosti, jedna od najboljih njegovih knjiga koje, mislim, ljudi čitajte ako hoćete. Ako je nađete, pošto je jako davno štampana, mi smo hteli da je štampano, nemamo sad para, evo ako neko hoće da ih finansira, nek se javi. Jako lepo u identitetima. Znate, niko od nas nije živ danas
zato što je to, ne znam, tako mu palo. Svako je morao da bude ugrejan, nahranjen i svakom je morala da se pruži određena ljubav. Dakle, svi mi koji smo danas živi, koji preživljavamo, smo tu zahvaljujući nekom drugom. Identitet se gradi u zajednici. To je porodica, o čemu vi govorite? Prvo krećemo od identiteta sopstvenosti da mi otkrivamo tog nekog drugoga. Onda se to širi na porodični identitet, zavičajni, nacionalni, onda opšte čovečanski itd. Dakle, ali mi u tom svakako slučaju, da li u zajednici se obrazovamo. Da li je bilo dobro da se ugledamo na neke uzore? To sam htjela da vas pitam. Pa, da li Nikola Tesla treba da nam bude uzor? Ali, kako da kažem, mislim da je pitanje na pogrešan način da li moramo. Mi to svakako radimo. Dakle, nemoguće je da mi to ne... Mi drugačije ne možemo nego da se ugledamo na nekog. Mi drugačije se ne razvijamo osim poistovećivanjem sa obrazom, sa likom. Obraz kao obraz to ima veze sa likom, a lik ima veze sa hrišćanstvom, odnosno sa ličnošću, a ličnost ima veze sa Isusom Hristom. I to je jedna linija. Dakle, to je ono što je vladika Nikolaj govorio, obrazovanje onih koji ima obraz, ali u tom smislu. Dakle, onaj koji se poistovećuje sa likom. E sad to zavisi... Šta je nama to što je nama lik? Nekom je ovo, nekom svako može da bira. Dakle, čovjek ima slobodnu volju. Ja bih samo da proverim da li imamo prvo uključenje za danas. Dobar dan, da li se čujemo? Dobar dan, čujemo se. Ko je danas sa nama? Ja bar vas čujem. Možete da ponovite? Ja bar vas čujem, ne znam kako vi mene. I mi vas. Dobrodošli. Šta kažete na današnju temu obrazovanja? Ja zovem iz Vrsta. I ovo malo pre što je pisalo plavo na ovo obrazovanje i obraz. Mislim da smo nacija koja je nenormalno obrazovana. To što možemo mi da uradimo, niko ne može. I to što niko ne može, što mogu da svi da urade, mi ne možemo. Ne možemo da se složimo. A obraza nemamo ni trunke. Znači, obraz nam je dno da... A šta mislite, zašto je to tako? Pa, zato što su ljudi pokvareni. Da li je to nedostatak obrazovanja ili je nešto drugo u pitanju? Ne, samo obraz. Imaju obraz kao Đon i gledaju samo ja pa ja. A da li smo u kući pogrešno učeni možda ili nas je okruženje pokvarilo? Šta mislite? Ne, okruženje, okolo. U kući se uči do 7 godina od roditelja. Jasno, znači okruženje... A posle toga nema ništa. I okruženje ima utjecaj. Imao sam sreće, posle 20.000 puta koliko sam vas zvao, dobio sam vezu. Drago nam je. Znate koliko je to 20.000 puta? Ne, još na mobilni telefon. Pa samo stiskam, ono je taster. Samo ga stiskam i stalno nedostupan. I kad dobijem vezu, ne uključi me. Pukne vezu, isključi se, niko me ne uključi. Hvala vam na javljanju. Jako puno ljudi zove i zaista nama je drago što je veliko interesovanje ljudi za sve teme o kojima govorimo. Tako da budite strpljivi. Eto, vi ste primjer da se bar nekad dobije ta veza i da možete da kažete šta želite. Hvala vam na ovom uključenju. Hvala i sada ćemo pre nego što se vratimo na diskusiju da pogledamo šta su rekli i naši sugrađani na ovu temu. Zašto je obrazovanje važno? Zbog moći je znanje moć. Da li obrazovanje je ključ uspeha? Ne mora da znači, u ovoj zemlji. Jeste li vi obrazovani? Naravno. I šta mislite? Jeste li zadovoljni tim svojim obrazovanjem ili nešto moglo drugačije, bolje? Znanje nikad nije dovoljno. Što više čovjek teži ka tome da zna, to je bolje za njega. Pa šta je od obrazovanja važnije? Zato što je na prvom mestu. To je temelj svake ličnosti. Da li je obrazovanje ključ uspeha? Pa nije jedini, ali jedan od ključeva jeste. Jeste li vi obrazovani? Mislim da jesam, računam se u takve. Ne znam šta drugi misle o meni. I koliko ste zadovoljni svojim obrazovanjem? Da li je tu nešto moglo bolje, da li je moglo drugačije? Pa zadovoljan sam zato što sam ja obrazovanje sticao u jednom vremenu kad se to jedino regularno moglo da stekne. Sad postoje mnogi alternativni putevi za to. Kako da nije važno koji je vek sada, bez obrazovanja ne možeš da makneš nigde. Da li obrazovanje je ključ uspeha? Šta vi mislite? Jeste. Jeste, ali pravo obrazovanje. U
kom smislu? Pa u smislu završenog fakulteta normalnog i tako. Jeste li vi obrazovani fakultetski? Jeste. Šta ste po struci? Višu školu imam tehničku, sada sam u penziji, radila sam, zaradila sam penziju i tako. Vi sad odete u bilo koju školu, vanjsku, u osnovnu školu, uđite u sedmi raz. A ako umeju da izračunaju koliko je jedna polovina, jedna trećina, 90%, ako zna to da uradi, evo ja se ubijem. A kažete nam iz vaše perspektive, koji su neki perspektivni fakulteti, usmerenja, šta god? Pa kod nas, na primjer, to ja dok sam učio sve, znači, fakulteti krem, prva liga, gde idu najbolji, to je bila medicina, elektrotehnika u Beogradu i elektronski u Nišu. Eto, čuli smo šta kažu građani iz Vranja, a nama se umeđu vremenu priključio Dimitrije, četvrti gost, rekli smo na početku da će biti uskoro sa nama i hajde onda da se i osvrnemo na vas. Eto, čuli smo šta kažu građani na temu obrazovanja. Da li je to obrazovanje zaista ključ uspeha? Jedan od ključnih faktora, da, jeste. Naravno. Koliko može da šteti ukoliko nismo obrazovani? Do čega sve može da dođe? Pa u današnje vreme ja mislim da jeste jedan od ključnih faktora, jeste školska diploma, jer bez nje vrlo malo možemo, ma kolike da su nam ambicije. Ali uz tu školsku diplomu nam treba i obrazovanje u pravom smislu te reči. Znači, trebamo umeti da živimo, trebamo znati dosta toga, trebamo biti oprezni, pogotovo, ne znam koliko je ovo moja tema, ali mogu da probam. Opasnosti koje nas vrebaju sa svih strana, treba ih znati i prepoznati. A kako da ih prepoznamo? Tako je. I vaš, prosto, vi ste pisali dosta na temu mogućnosti, dakle, ulaženja u te, da kažemo, kandže sekti, posebno dece i maloletnika, pa prosto da kažemo koliko obrazovanje, na primjer, koliko smo više obrazovani, da li je to plodno tle, jer smo dosta imali prilike da vidimo da baš deca iz uglednih porodica, obrazovana, često pristupaju nekim, dakle, sektama, i da li je to neko pravilo? Dakle, kako možemo od toga to da izbjegnemo? Znate kako, što se tiče sektnog delovanja, pravilo je da nema pravila. Ima dece iz intelektualnih porodica, radničkih, bogatih, siromašnih. Znači, to je nevezano ni za status, ni za školovanje. Svaka sekta, svaki manipulativni pojedinac ima svoju ciljnu grupu. Veoma je rašireno, znači čak i među mladim intelektualcima, ulaženje u neko, hajde da kažem, prosti istraživanje sebe, traženje sebe na razne načine, kroz ovo, kroz ono gde nam New Age nudi široki spektar svega toga. Imamo meditaciju, imamo jogu i da ih ne nabrajam, da im ne dajem reklamu. Znači, čovek mora biti obavešten o svemu tome. Nemojte misliti da prenagljujem se izjavama, ali mnogo više toga je nego što mislimo među nama. Tako, zapravo ste otvorili i važno pitanje. Ivice, evo možete vi, koliko, da li je važnije da smo obrazovani ili obavešteni? Naravno da je važno da smo obrazovani. Zašto da smo obrazovani? Da smo formirani i izgrađeni. Znate, to vam je kao kad imate slagalicu neku i sad onaj delić jedan može da dođe samo u onaj deo gde je njegovo mesto, među sredinu koja je njegova i tamo gde on pripada. I sad kad imate, vi koliko god se trudili njega da nabijete na neko drugo mesto jer vas mrzi da tražite, vi to ne možete da uradite. Tako isto sa obrazovanim čovekom, čovekom koji je izgrađen. Njega ne možete da stavite bilo gde. Dakle, imate čoveka koji je na mestu i čoveka koji je na svom mestu. Onaj koji je na mestu, njega možete staviti da hoćete na bilo koje mesto. Zašto? A on kad je masa koju možete da oblikujete kad nije izgrađen, vi možete njega da napravite kako hoćete. Možda mu učitate bilo šta, bilo koju, da ga uvučete u bilo koju sektu, možete ga uvučete da bude kockar, da ide po kladionicama, da radi ovo, da radi ono, zato što nije formiran. Gde vam treba, vi ćete da ga stavite. On će danas biti Srbin, sutra će biti Crnogorac, preko sutra ili Liputanac, dakle, kad nema izgrađen nacionalni identitet, nije uopšte važno. Ako nema verski identitet izgrađen, on će danas biti pravoslavan, sutra će biti, ne znam, protestant, New Age, nije važno. Dakle, a gde se formiramo? Formiramo se, dakle, u našoj sredini, odnosno u porodici, i onda se to, dakle, širi. Zavičaj, sredina, nacija i tako dalje. Dakle, naravno da je važno biti obrazovan, ne obavešten. Mnogi su obavešteni.
Mi znamo puno ljudi koji imaju puno informacija. Sve, a ko ima najviše? Ko sve zna? Pa Mephisto. On sve zna. Jel? A što mu ništa mu to ne znači niti pomaže. Dakle, najveći znalac je on. Nije znanje. Znanje ne sme da bude cilj samo po sebi, jer samo znanje, ako je cilj, ono je ništa drugo nego idolopoklonstvo, kao bilo koje drugo. Kao što se klanjamo zlatnom teletu, parama, moći, bilo čemu, tako isto možda se klanjamo i znanju. Nije znanje samo ali mi govorimo ovdje sad već neko vrijeme o obrazovanju. A prosto obrazovanje kao tako smo definisali, ali prosto sam proces obrazovanja to je nešto što kreće od malih nogu i idemo postepeno dakle kroz godine i godine školovanja. I tu nailazimo na jedan mali, ja bih rekla čak i problem, a to je da danas deca veoma često uče za ocene. Evo, profesore Bratina, šta vi kažete na to? Da li današnja deca više uče za ocene ili da bi nešto znali i kasnije to primenili? Ja mislim da smo i Velja i ja učili za ocene. Kad, da se rodi, da roditelji budu zadovoljni. Da li sme ocena da bude cilj? Ne, naravno ne. Sve je to šalo. Mislim, možda u principu sa obrazovanjem, znate kako, ima nečeg dobrog ovaj. Danas vrlo često umjesto obrazovanja ljudi koriste riječ edukacija. Meni se uvijek čini da ta edukacija, to je neki kurs ono, za 2-3 mjeseca da postanete operater nekakav ili nešto. I to ne mogu da kažem da je loše. Znate, imali smo to u socijalizmu. Evo, i ovdje u kraju, blizu da je Happy, postoje radnički univerzitet. Pa je tu mogla se nauči se svira gitara, se nauči engleski, mogli se da postanete kuvar, švajsmajstor, što su danas tražena zanimanja, da se razumemo. I to bi sada bili edukovani ljudi u ovom smislu u kome su oni ujedno i obavešteni na nekom polju. Istini za volju, obrazovanje je pogotovo savremeno povezano sa nečem što se desilo u 18. veku. Velja je pomenuo ovo prosvetiteljstvo, ono je doista smislilo i ateizam. To je grozna stvar. Međutim, znate, kad pogledate francusko društvo 18. veka, vam je potpuno jasno pokvarenost one crkve. Francuski u to vreme je izazivala bunt kod naroda. I temeljni poklič prosvjetiteljstva je ima i hrabrosti. Pa da se služi sa osrednim razumom. Crkvu. Markiz de Sade piše da, o francusku. Da, da, da. Markiz de Sade je bio jedan od tih koji je vrlo dobro zapravo slikao njihovu crkvu. Pogotovo karmelitske haluđerice. I tada je došlo od toga da čovjek treba sam da promisli o stvarima. Mi danas mi imamo crkvu. Crkva je pastirska organizacija. Nama treba, pored čovjeka koji je veran, i on je čovjek koji donekle nije ovca, tako da kažem. Možda smo mi svi Božje ovčice, ali ne moramo da budemo ovce u privatnom životu. Jeste, i Patrijarh Pavle je govorio, dobrota je jako važna, ali upravo to da ne budemo ovce, da budemo i mudri kao zmije ponekad. E sada, znate, i kad je i obavešteni ljudi koji nemaju čime da promisle informacije koje dobiju, ne mogu mnogo toga da dobiju. Meni je ono što je žao u Srbiji, to je da je ideja o želji za znanjem na niskom nivou. E, to ćemo da pričamo. Imamo sad jedno uključenje da vidimo ko je sa nama. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, Brana iz Novog Sada. Pa gledam ovu vašu emisiju posle ručka i ne znam, mislim, to je malo dvolično kod nas. Ja jesam, nije obrazovanje ključ uspeha kod nas. A šta vam stoji, šta je? Halo? Čujemo vas, kažem, šta mislite, šta je ukoliko nije obrazovanje? Pa, u ovo vreme kad gledate, to je politički angažman. Ako ste se uključili u neku stranku, ako trčite, ako lepite plakate i tako. Ja jesam i ovde i diplomirao i magistrirao i doktorirao i onda sam u Rusiji stekao isto tako specijalizaciju iz demografije, pa sam onda u Belgiji to isto uradio, pa sam na Berkliju. Danas vidim ovdje jedna koleginica se ovako je jako ponosna što je na Berkli primljena. Ja sam tamo magistrirao i... A gde, izvinite ako smemo da pitamo, gde ste sada zaposleni? Sad sam u penziji. E pa, srećno. Najbolje što sam postigao. Inače, nemam nameru, gadi mi se kad gledam ove naše stručnjake i ove naše političare i to mislim da se tu treba skloniti jer to tako u svetu nije.
Ja vam se zahvaljujem na ovome i dobro savjet je svakako svaki dobrodošao. Prosto moramo da budemo svesni da je politika jedan deo života i da vam pravo kažem, nekome prijaju komedije, nekome akcioni filmovi, pa ajde tako i da se mi negde smestimo tamo gde nam odgovara i da to i gledamo na televiziji. Ja vam želim svakako da ostanete uz naš program. A dalje, šta bismo mogli, profesore Abramoviću, imate li vi neki komentar? Profesor je država za katedrom. Govori samo istinu, ima ocenu kao sankciju. Slušaj, pazi, prati, misli, ne smetaj. To je profesura. O tome je pisao još i Schopenhauer u svoje doba, govoreći o Schellingu, o Fichteu i o Hegelu, da su to državno-policijski filozofi, misleći pritom i na Kanta, koji je kritiku čistog uma posvetio ministru policije. Evo, dok je Marks svoj doktorat, evo kolega zna, Marks je svoj doktorat o razlici Epikurove i Demokritove filozofije prirode posvetio Geheimstaatsratu, tajnom državnom savjetniku von Westphalenu, kojim usto bio i Tass, a jedan od dva rođena brata Marksove žene je bio ministar policije Pruske. Eto tako se, recimo, radila filozofija u 19. veku u Nemačkoj. A kod nas? Kod nas? Tu je Mihajlo Marković. Tu su marksisti koji su likvidirali Dušana Nedeljkovića. Čak ni on im nije odgovarao jer je govorio o Leibnicu i monadologiji, pisao, a to nije išlo. Morao on je sam. Pričao je da je ložički Srbin. Ma da, predavao sam 12 predmeta, poređa asistente, pa kaže kad profesor kaže da, asistenti kažu da, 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 tako 12 puta. Sa revolverom dolazio na filozofski fakultet. Ovo što velja govori je velika istina. I asistent je bio Mihajlo Marković. Marković je pričao to nekada. To je obrazovanje. Kaže, svaki asistent u drugu učionicu u dva sata dolazim da vas propitam. Pa da. Ali čekajte, koliko su današnje generacije žedne znanja? Pa danas se kupuju diplome. Znate li koliko je doktorata proglašeno 2017. godine? 1500 doktorata kupljeno. U Srbiji. To, opet kažem, to je nešto što nije dobro. Ali mi ipak ovde negde živimo u nekom svetu gde nadamo se da većina, evo, konkretno ja sam završila fakultet političkih nauka. Ne znam u kom svetu vi živite. Govorim u svoje ime, evo, i u ime većine građana Srbije, gde smatram da većina smo negde na jedan pošten i zaista vredan način stekli svoje diplome. Evo, ja sam svoj doktora doneo da dam gospodinu Pastoviću uči. Ali hoćete da vas pitam, koliko su današnje generacije, evo, znači vi ste profesori prosto, znači koliko su današnje generacije žedne znanja? Da li imate, evo ja se sjećam dok sam studirala, nije to bilo tako davno, možda pre 20 godina, ali dobro, iz mojeg ugla. Menja se civilizacija, to je jedno pitanje. Ali ja sam imala potrebu da nakon predavanja odem kod profesora, asistenta, da pitam još nešto, da saznam još nešto. Koliko su današnje generacije u... Ma samo da vam kažem nešto. Vi možete da imate koliko hoćete diploma iz informacionih tehnologija. Niko vas za te diplome ne pita, nego vam daju problem da rešite i tog dana imate platu od 5000 evra ili 10. O tome se menja se odnos prema obrazovanju, jer je tehnologija napredovala više od obrazovnog sistema koji 100 godina stoji na istim teorijama prostora, vremena i onoga što ne može da funkcionira i svetlost. Mi imamo vrsne molekularne biologe, konkretno u celom svetu što rade, vrsne lekare koji su završili standardne... Bravo, imamo vrsne molekularne, vrsne lekare. Jesu oni otvarali one bočice za vakcine što su ovde došle? Nisu ni jednu, nije bilo ni obdukcije. Pa jesu to pošteni ljudi, pitam ja vas. Stručni. Ne. To ne mogu da vam odgovoriti. To se pada, ovo što Velja govori, pada u jednu vrlo strogu razliku koju on dobro zna i šteta što je zaista tako. Razlike među inteligencije i intelektualaca. Znate, inteligencije su, to su ono ljudi koji su završili visoke škole i tako dalje. Intelektualac mora da bude stručnjak u svom poslu, ali postaje intelektualac tek onda kada dovodi u pitanje granice svoje oblasti. Znači, klasičan primjer je Jean-Paul Sartre, mislim, to je taj lik koji danas u stvari izumor. Mi danas više i nemamo intelektualce, uglavnom imamo aparatčike. To je, svi već nastupaju za neku unapred prihvaćenu firmu i hoće da provedu unapred neko već znanje ovako. To vidimo i po načinu razgovora. Debata nema. Recimo, ja sam siguran da ako bismo se Velja i ja sporili, to bi bilo prekrasno. Svima na zabavu i na prijatnost. Ali imate ljude koji više nemaju, koji odavno već nemaju sposobnost za debatu, nego isključivo za uticanje na neke stvari.
To možete primetiti po tome kako nastupaju i tako dalje. Recimo imate CNN style. Onako, to je ono kad neko preko vas govori, a vi ste preko, po svaku cenu rešeni. A kad me pitate da li su mladi željni znanja, da bi, vidite, to je kao obrazovanje obrazovanja. Da biste bili željni znanja, vi morate biti već željni znanja. I u tom smislu, ja ne znam, to sad ispade da nešto tu oko filozofije pomenjamo, ali ja kažem, stvarno, decu treba gajiti u prvobitnoj laži. To je Platon govorio. Ako hoćete dobre ljude, morate lagati decu da su ljudi dobri. Ako im stalno budete govorili kako će neko da ih prevari... Pa nećemo, ali šta mislite, da kažemo odmah dete da čim se rodi čovek je čovek vuk? Čovek je dobar, prvo se to govori. Tako je, pa upravo o tome govorimo. To je Platon savjetovao, kao i za znanja. Znate, evo vidite, ovdje, mi smo skoro rapsodni tipovi. Znate, znanje radi znanja, to je to aristokratsko znanje, aristotelovsko, koje ujedno je aristokratsko znanje. Vas radi znanja zapravo ne biste trebali da imate povod. Tako. Za šta da ga upotrebite. I tu se eliminiše ovaj element o kome je Ivica govorio. O moći i tako dalje. Znači, znanje je radi znanja. Yes. Teko to želi da zna. Tako da u tom smislu je baviti se filozofijom već dokaz da ste slobodni. Eto, mi smo se sad dosta, koji su... imamo dva filozofa u studiju, tako da ću vas danas baviti dosta filozofijom. Akademija je bašta, Platonova, šetate se, peripatetičari, antičke grčke. Vi ste pomenuli i Leibnica. Evo, mi ćemo da pogledamo sad jedan prilog o tome znanje je moć. Kaže, Francis Bacon je to rekao, mi ćemo da proverimo da li je to zaista tako. Jedan mali istorijski osvrt na to koliko je znanje značajno. Pre nego što se osvrnemo na ovaj prilog, da li nekoga imamo ponovo na vezi? Dobar dan. Da li ste bili dovoljno strpljivi ili niste? Izgleda da niste. Da se mi vratimo na temu. Dakle, znanje je moć. Da, često to čujemo. Malo smo to i otvorili. Dimitrije, šta je značilo to znanje je moć nekada, šta sad? Da li postoji razlika? Pa to je možda bolje da vam gospodin profesor Abramović priča o tome. Evo, šta je, ja ću odmah. Da, i samo bih hteo da pitam, pošto kaže da mi je doneo doktorat, da čujem šta je milo mi, ako je za mene. Mom najdražem neprijatelju. Evo, da. Hvala. Određuju te... Nismo, ne smatram ja vas, gospodine Abramoviću, za neprijatelja vas kao vas, nego smatram, ako mogu otvoreno da pričam, činjenica je da ste vi veoma, veoma bogati sa informacijama od kojih je pola totalna neistina. Totalna neistina, nemojte smatrati da time pokušavam... Na primer, evo, na primer, vaša demagogija. O meni ste lično pre neko vreme u jednom podcastu rekli neke stvari koje totalno nisu istinite. Naprimer? Naprimer da mi je služba dala catering i da ja imam monopol na catering. Čekaj, jer imate catering? Ne. Znači, apsolutno nisam dobro... Znači, nije vam dala služba? To vam je dala? Ne, nemam nikakav catering. Niko drugi vam je dala. To su vaše izjave. Znači, nemojte me pogrešno shvatiti, nisam došao svađan s vama. Vi bi meni, da ne propagirate to što propagirate, bili izuzetno simpatični. Ma i vi ste meni simpatici, vi propagirate satanizam, moja sestra inače u tome, ja nisam. Ja propagiram satanizam? Pa da. Bravo, imamo sa Šlagvort kako ćemo. Ne, ali objasniću, sad ću da kako vidite. Ne, pusti me da zavaj, budite, vi ste profesor, budite parlamentar. Naravno. Evo, ispitao sam kod vas. Vaše izjave tipa, skoro ste izjavili kako je Isus bio pripadnik rimske tajne službe, da je moj načelnik bio neki Onofrije, kako beš. Dok od mene samo smek može da izazove. Afronije bio načelnik. Samo mi kažete odakle vam? Pa i za kaše, ja uzimam sve za kaše. Samim tim ste rekli, znači očigledno niste niti hrišćanin, niti niti vernik, je li tako? 11.000 godina je lepenski vir stariji od hrišćanstva. 11.000 godina smo stariji od hrišćanstva, šta će nam? Ko ste to vi, ko smo to mi? Srbi ovde, mi, vi. Ne, svaka čast, svaka čast. Ne, okej, okej, okej. Jer vidite šta je, moja sestra je satanista, ali ja lično sam... Apsolutno, to znam. Čekaj, čekaj, ali ja lično sam satana. Pazite ovako, evo, gledajte sada dokaz. Prepoznajem vas, naravno. 10, 9, 8, 7, 6 i 5, 11. Znači, ja imam 11 prstiju, je li tako? Da. Nema, imate 10. Da, ne, okej, razumio sam što je hteo, gospodin. To je taj satanizam. I gledalci treba da nas razumeju, tako da, imamo nekog na liniji, je li tako? Tako je, tako je. Dobar dan, da li se čujemo?
Možda. Onda ćemo da se vratimo na pitanje. Ako ćemo da pitamo i Velimira da odgovori pitanje koje Dimitrije prebacio. Ne, ajde malo zanimljivu emisiju. Ja ću samo pitam, s obzirom da smo imali ovde sad malu debatu u vezi sa nečim što možda nije baš integrativni deo ove teme. Kako nije? Evo, gospodine profesor i gospodin uči. Ali mi pričamo o obrazovanju. Koje je obrazovanje, gospođo? Da ste me zvali u emisiju. Pričamo o obrazovanju. Čuli ste izjavu čoveka malo pre, imam pravo na repliku, ili tako? Jeste, imate apsolutno pravo na repliku. Ako mi dozvolite, ja bih je rekao. Ali pustite gospodina da prvo nastavi što je rekao do kraja. Ja bih bio voljan. Izvinite. Ili mislite da ste završili na ovu temu? Take this kiss upon the brow and imparting from you know thus let me avow you're not wrong who deem that my days have been a dream. Obrazovanje. Obrazovanje, Pastović. Dobro. A šta ćemo sa onim obrazovanjem, braće moje, obrazovanje, ne zona i praporci? Ivice. Edgar Allan Poe. Nisam razumeo pitanje, ko možete da... Pa, htela sam da kažem, da se vratimo samo baš na temu o kojoj govorimo o obrazovanju. Pa evo, da se vratimo na temu, mi ovde, mislim, pričamo o nekim stvarima... Koje su malo iskliznule iz konteksta jeste, obrazovanja. Jeste, a eto, mene je... Ja šest godina uređujem taj časopis i to nešto što radim, radim. I to je časopis, ja bih samo podsjetila gledalce, o obrazovanju i vaspitanju. Tako je. I dugo godina sam prosvetni radnik, radim sa decom, sa malom decom, dakle do osmog razreda. I znate, imate Jana Komenskog, to je 17. vek, čovjek koji je osmislio sistem, nekakav sistem koji treba da bude. Jasno. Taj Jan Komenski je rekao, deci u školi ne sme se dati ništa više od onog što mogu da razumeju i ništa manje od onog što ih zanima. Mi im dajemo sve vreme, o svih tih 200 godina, i ovo što su profesori rekli je potpuno tačno, svaka škola je bila državna škola, odnosno prva policijska stanica, kako profesor Bojanin to kaže. I mi im upravo sve vreme dajemo sve ono što ne mogu da razumeju i ono što ih ne zanima. A zašto to radimo? Jel namećemo neku ideologiju? Ne, pa naravno, zašto radimo? Zato što nama nisu potrebni ljudi obrazovani. Ne nama, nego paradigmi u kojoj živimo. To je jedna metafizička priča, metafizički svet od koje je Žarko Vidović puno pisao. Ko je Žarko Vidović? Nemamo vremena sa tome da pričamo. Može šest sati se priča, googlite ljudi pa ćete vidjeti. To je jedan od najvećih naših intelektualaca 20. veka. Metafizički sistem. Sa Golog otoka. Tako je, nije on bio na Golom, bio je u Jasenovcu, bio je, da sad ne širimo temu, čovjek koji je također skrajnut, kao oteran, otpušten kao redovan profesor sa Zagrebačkog univerziteta 68. godine. Posle tu bio i Mihajlo Đurić, 72. A šta je bila njegova paradigma? Paradigma je sljedeća. Mi danas živimo vrhunac metafizike, kako je on to nazivao. Ne u onom filozofskom smislu, profesori znaju o čemu mislim kad govorim, kaže metafizika, nego u njegovom smislu metafizika, gde je sve postojeće, ono stvarno, zamenjeno onim nestvarnim i ono istinito zamenjeno onim lažnim. I biti je, odnosno biće se predstavlja kao nebiće i obrnuto. I kad imate, kad živite u takvom sistemu, vi onda imate i obrazovni sistem koji proizvodi ljude takve da možete da ih modifikujete, da možete s njima raditi šta hoćete, da budu neobrazovani, iako su završili razne fakultete, imaju razna znanja i obaveštenja, ali budu neobrazovani, možete s njima raditi šta hoćete, možete im učitati šta god hoćete. Hvala vam na ovome, to mi je dalo šlagvort. Gospodine Bratina, profesore, da li na vašem fakultetu gde ste vi, da li izlaze ljudi sa diplomama koji su neobrazovani? Pa, na ovaj način na koji je Ivica predstavio, to se odnosi i en general na fakultet kao takav. I nema sumnje da je Ivica ovde u pravu. Fakultet je namenjen tome da se on završi. I on mora da sadrži neke standarde i tako dalje. Dalje školo, doškolovavanje ili pedantno doškolovavanje je nešto stvar neče drugog. Vi na Harvard kad dođete, vi dobijete to dobro obrazovanje tek na doktorskim studijama. A pre toga to je onako, znate. Upoznavanje. Pa da, nije to baš nešto. Kao i na britanskim univerzitetima. Znate, reč snob je nastala na čuvenom Etonu, to profesor Velja sigurno zna. Kad god su primali, kad su se rodoskrvili mnogo, onda su mogli da primaju takozvane blatokrvne, što bi rekli Harry Potteru. Pa onda kad god prime nekog takvog, oni napišu sine nobilitate, bez plemenštine, skraćeno snob. I onda su se ti momci doista tako ponašali kako jeste. Ne, stvar sa obrazovanjem je potpuno drugačija.
Ona je, vreme se promenilo. Ovo što je Kadivica govori o ovoj moći i tako dalje. Ono što je bilo duboko izašlo na površinu, ono što je bilo na površini palo je dole. U tom smislu čini se da je obrazovanje široko dostupno, a mi možemo da pogledamo prema cenama, prema tarifama univerziteta koliko je obrazovanje široko dostupno. Ako moj prijatelj mora da plati 50.000 dolara da bi sin išao jedan semestar na medicinski fakultet u Sjedinjenim državama, onda shvatamo da je to prilično ekskluzivna stvar. Jeste, ali da li će onda bude bolje obrazovan nego neko ko završi medicinu na Beogradskom univerzitetu? Ne, on neće biti bolje utemeljen kao čovek. A to o čemu se radi o utemeljivanju kao čoveka, to je potpuno druga vrsta obrazovanja. Znate, prosto ovo šibanje informacijama nije to što jeste. Znate, elektrotehnički inženjeri sa Beogradskog elektrotehničkog fakulteta su bili najbolji u svetu zato što su krvavo morali da uče. Znate, da to znanje savladaju u doslovnom smislu, da ono postane deo njih. A ne zato što su dolazili nastavnici i hteli da budu najbolje rangirani od studenta i tako dalje. Ako mi dozvolite samo jednu sitnicu, 2007. smo primili takozvanu ušli smo u bolonski proces. Tako smo napravili od obdaništa jaslice, od osnovne škole obdanište, od srednje škole gimnazije osnovnu školu, od fakulteta smo napravili srednju školu. Znači, otišli smo korak unazad sa bolonom. Tako je, ne da smo korak otišli unazad, nego smo potpuno potopili, još kad se tome pridode socijalistička negativna selekcija. Tačno, što bi rekli ovi kataloži ko kec na 11, dobijete ljude nezainteresovane za bilo šta. Dajte, treba mi papir. Njima treba papir da overe svoje neznanje. Kao znanje. Znate, a pogotovo da završimo ovo. Ovo ideja oko moći je baš oko toga. Moć je fetiš. Ona danas kad govorite, ona je potpuni fetiš. I ljudi bi sve uradili, pa onda bi možda nešto i učili ako treba zbog te moći. Ali ima hiljadu drugih stvari koje bi uradili i radi te moći osim obrazovanja. E, i to je dobro pitanje isto zašto je to tako. Ali hajde da pogledamo još jedan prilog zašto je obrazovanje važno, pa možda dobijemo i još neke različite odgovore. Evo, videli smo ovaj interesantan prilog. Ja ću odmah pitati profesora Abramovića, da li filozofiramo ili razgovaramo? Reč filozofija, taj pojam, uveo je Pitagora, njemu se to pripisuje i to je ljubav prema mudrosti, ništa specijalno. Onda ide Platonova dijalektika koja bukvalno znači postavljanje pametnih pitanja i davanje pametnih odgovora. Posle je nastala marksistička dijalektika, ali sa izvornom reči, s izvornim pojmom, to nema veze. Prema tome, filozofija je najpotrebnija u svim specijalnim naukama. Recimo, kad se promeni filozofija medicine, onda nećemo zavisiti samo od farmakomafije, nego ćemo raditi elektromedicinu, svetlosnu medicinu koja se odnosi direktno na strukturu materije. Danas taj naziv je pogrešan, kvantna medicina, jer kvant ne postoji. Kvant je mera za energiju. Energija je diskretna, ceo elektromagnetski spektar je diskretan. Tako da koristim priliku da kažem da je to naziv koji treba da se zameni adekvatnim. Ali kad se promeni ta filozofija, mi ćemo imati u stvari homeostazu, imat ćemo isceljenje, a nećemo imati samo boli me ruka, samo radim ruku, a nema veze ostatak organizma. Na taj način funkcioniše danas holistička medicina, recimo ajurvedska u Kareli u Indiji, odakle terminalni kancer pacijenti dolaze izlečeni, tri znam lično. Hvala vam lepo na ovom objašnjenju. Mi imamo nekoga na liniji. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Ko nam se javlja? Dobar dan. Ja se javljam iz Niša. Hoću da se izvinim prvo zbog mog srpskog jezika, pošto nisam živela u državi 55 godina. Ali dobro nam došli. Hvala, hvala. Moram reći da je Srbija krasna, ali da Srbi moraju da se probude. A što se tiče obrazovanja, rekla sam to da obrazovanje čovjek može imati, a nemati obraz. A može imati obraz, a ne može imati, a nema obrazovanje. Tako je. Kažite mi samo, gde ste živjeli? Ovo je godina gde sam putovala, samo trenutak. Pitam vas, gde ste živjeli tih 50 godina? 55, 6, tako. U Švedskoj. U Švedskoj.
Osoba koja ima obrazovanje, ona nikad ne treba nekome da lupa to u glavu, jer onda stvarno nema emocionalno obrazovanje po mome. Slažemo se. Da li imate neko pitanje za naše goste? Nemam, samo slušam i mislim da previše cene sebe neki, a vama bih htjela da kažem da mi je drago da vas vidim obučene, jer je stvarno dosadno gledati lepe devojke gole na televiziji bez potrebe. To uopšte nije potrebno biti u kvizu i biti go. Hvala vam, eto, to je možemo povezati sa delom vaspitanja. Hvala vam na ovom uključenju. Gospodine Dimitrije, mi smo, pre nego što ćete vi da dođete, malo govorili baš o tome obrazovan i imati obraza. Da li biste vi želili da kažete nešto na tu temu, pošto je naša gledateljka upravo to pomenula? Pa da, definitivno termin obrazovanje ima koren imati obraz. Znači, koliko bar ako meni kao laiku, prostodušnom, tako mi se čini. Ima mnogo obrazovanih ljudi. Ukratko, sreo sam mnogo loših obrazovanih ljudi i mnogo glupih obrazovanih ljudi. Nemojte me pogrešno shvatiti. Izuzetno cenim diplomu, izuzetno cenim školsko obrazovanje. Obe ćerke sam tako usmerio. Starija mi je magistar ekonomije, naravno, na državnom fakultetu. Mlađa završava pravni fakultet. Hvala Bogu. Ali sve to džaba ako vi iz kuće nemate ono osnovno vaspitanje i obrazovanje. To je ono što govorim. Znači, kućno vaspitanje. Obraz, naravno, trebamo imati obraz, trebamo prepoznavati šta nam ko priča. Nego vidite, ja malo, pa nema mira, pa hoću da se nadovežem na gospodina Abramovića. Tako je. Ja se izvinjam ostala dva gosta što ih zapostavljam, ali ja i gospodin imamo da popričamo. Neće vam biti previše tužni. Hvala vam puno. Izvolite. Hteo sam da vas pitam, ako mogu, znači mogu sve da vas pitam, možete i vi meni, znači bez problema. Kažite vi meni, gospodine Abramoviću... Hoću. Sve ću da kažem. Hvala, sve priznajte. Ja nemam razliku javne i privatne ličnosti. Nemam ja, verujte mi, mogu, verujte mi, da. Bez problema, nego... Ne volim da bacam bisere pred svinje, pa ne pričam često o tome, ali ako možemo, možemo. E, onda neću da odgovaram posle ovoga. Bravo, odlično. Imajte samo na umu da pričamo o obrazovanju. Ispada da smo mi sa svinje. Ja samo hoću da gledam, sve što kažemo neka bude negde u duhu edukacije nacije. Ovo je, verujte mi, da je ovo najbolja moguća edukacija. Hteo sam da pitam gospodina da mi objasni šta znači termin koji on propagira, teslijanac. Da li je to pseudonauka, da li je to pseudoreligija, da li je to kult, šta je to? I kako može neko sebe da naziva, pazite sad, rečenica, ovo je obrazovanje, ovo je nešto što bi omladina prvenstveno trebala da zna, kako može neko biti pravoslavni teslijanac? Ta sintagma je sama po sebi oksimoron. Znači, saslušajte, molim vas. Znači, ne može, to je kao kad bi rekli Kunta Kinte iz Ku Klux Klana. Nemoguće. Jedno potiskuje drugo. Vi podržavate kult ličnosti gospodina Nikole Tesle. Koji je bio pravoslavni hrišćanin. Pravoslavni hrišćanin. On bi se prvi usprotivio tome da ga veličamo kao božanstvo. On nije bio božanstvo. On nije bio za kanonizaciju. On nije imao dovoljno kvaliteta za to. Nemamo te kvalitete ni gospodin, ni ja, naravno. Mislim, nema priče. Ja imam, nemojte vi. Sami ste se predstavili malo pre. Nemamo. Znači, mi ne možemo govoriti o njemu kao božanstvu. On kao prvo nikada nije. On je njegovo učenje, kao što je rekao, unuk njegov, u stvari unuk njegove, koliko znam, ispravit ćete na gospodina profesore, sestre Angeline, William Terby, je li se tako zvao? William Terby, jeste, bravo. 80. godina prošlog veka je rekao kako je Teslin lik i delo na meti četiri grupacije ljudi. Jedno su naučnici, jedno smo mi, njegovi su narodnici, a treće su pseudonaučnici i kultisti. Ja mislim da gospodin Abramović obuhvata ove dve zadnje grupacije. Koji je, tako je. Koji od njega prave nešto što on nije bio, nije imao, on je bio genijalan. Treba da budemo ponosni, ali ne nepogrešiv. Mi trebamo biti ponosni na njega. Pa svaki čovjek je pogrešiv. To je najveći pronalazač u našem narodu. I tekako. Ali to je čovjek sa svojim
svojih mnogo mana, pogotovo u starijem dobu kad mu je onemogućen laboratorijski rad, gde on jadan ulazi u neki senzacionalizam sa nekim pričama, koje kasnije samo povrgao. Druga stvar, ja sam čuo izjave o Tesli, znači od profesora u javnosti, koje nikad nisam pročitao niti našao na bilo gde da bi mogao da pročitam. Kako on izjavio da je bio, da je njegova religija verovanje u jednog Boga koje je najbliže negde budizmu. Da li postoji pisani trag toga? Ja nisam nikad pročitala isto. Gospodin tvrdi to. Može, naravno. Tesla je osnivač novog srpskog svetskog poretka. To je suština stvari. I sad, ko to ne veruje, evo sad ću, ja lepo slušao sve. Evo ovako. To imate na internetu, ukucajte ovako. 1900. godina, Nikola Tesla, članak svetski sistem u 12 tačaka. Vidjet ćete da su to u stvari njegova predviđanja i to taksativno po koracima kako će se formirati civilizacija ova naučno-tehnološka zasnovana na informacionoj tehnologiji u kojoj mi danas živimo. Deo Tesle od 1905. kad su ga zabranili praktično, jer 1903. godine on je probao ovu kulu Vardenclyffe i bacao munje 10 puta jače od prirodnih, to je 100 km od Njujorka i u Njujorku je bio haos dok je on to sve probao. Tri dana poslije toga bila je sednica američke vlade gdje su oni svi napali, ovi kasnije što su osnovali ove federalne rezerve, svi su napali J.P. Morgana, to je i Warburg i Rockefeller i drugi rekli, kaže, ne dolazi u obzir da se finansira taj čudak. Nisu ga zvali ludak, nije zgodno, nego čudak, geek, engleski. I sad šta? On je blokiran u svom radu. A onda je Tesla uradio nešto što je ceo svet zatreslo. 48 sati se zemlja tresla. To je posljednji njegov eksperiment 1908. Tunguska eksplozija. Tunguska, ogromna eksplozija. I sad reći ću vam nešto, evo, ezoterija kako radi. Molim vas lepo, Tunguska eksplozija je bila koga datuma? Bila je 30. juna 1908. u 7 sati i 17 minuta. 30. jun, znači 3. Jun 6, šesti mjesec 1908. 1 i 8, 9 i 9, 18, 1 i 8, 9. 3, 6, 9, 7 i 17, 15, 1 i 5, 6. 3, 6, 9,6. Ajmo u New York. Pogledajte hotel New Yorker, koliko ima slova u naslovu hotela New Yorker, pa ima 9 slova. Koji je broj Tesline sobe? 3327. Podelite 3327 sa 9, dobit ćete 369,6. Tako se ostavljaju istorijski tragovi. Isti razlog, pastite i ovo, 1942. dolazi cela vlada sa kraljem na čelu, kraljem Petrom II. U posjeti Tesli u New Yorku. Tesla ih dočekuje bez kravate. A zašto? Pa zato što je 80 njegovih sunarodnika pobijeno u lici direktno familije u stvari šire. I on, pošto je predsjednik vlade Hrvat, Ivan Šubašić, on šalje znak. Tako Tesla radi. To kaže, imam druge Hrvatski primere izum, ja za to. Je u tom smislu? Molim? Pošto je kravata hrvatski izum? Pa kravata je prezime Hrvata koji je kao i Penkala, koji je to uveo u stvari u modu. Da. I sa šta Tesla? Pola su Hrvati, to je još uvijek Jugoslavija. On samo skine kravatu. To je jedini, ima još jedna fotografija pred samu smrt kad je bez kravata. Inače, imao je 20 kravata u istom hotelu na svom spratu, ali je skinuo. Hoću da kažem, takav to je jedan način vrlo fini, ezoterijski, kojim Tesla funkcioniše sa istorijskim značenjem. I to on šalje. I da vam kažem ovako, evo citiram direktno, da li ste vi religiozni gospodine Tesla? Ja sam duboko religiozan čovjek, ali ja verujem u jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. A što se tiče hrišćanstva i budizma, ja to, nisam to je dobro za narodne mase da ima neki moralni reper. A zna nije on bio, ja da. Zna nije bio kum crkve Svetog Save u Geriju, Indijana? I pritom mu je otac pravoslavni sveštenik. Znam, da. Ako ćemo o Tesli i ocu i pravoslavlju, nije mu bio na sahrani. A znate zašto? Zato što ga je otac prijavio policiji u Mariboru i onda su ga stražarno sproveli u Smiljan. To imate kod Mirana Perhavca, koji je objavio knjigu
o Tesli, otišao lepo, pogledao sudske spise. Jako interesantna tema o Nikoli Tesli. Mi ćemo da se nadovežemo na to, ali pre toga da pogledamo jedan prilog o tome zašto deca neće da uče. Da se vratimo ipak malo na ono... Zato što su pametna. Ajde da vidimo. Evo, videli smo da li stvarno deca ne žele da uče i zbog čega ne žele da uče. Da li je to stvarno sve im je dosadno? Da li im je previše dostupno prosto te moderne tehnologije, telefoni i prosto ta neka zabava koja je prilično kratkog karaktera i da li je to nešto što ometa njihovu pažnju? Gospodine Kuzmanoviću, vi radite sa malom decom. Šta mislite o tome? Zašto deca danas neće da uče? Prvo, jako mi je drago što ste pustili prilog pokojne Milice Novković. Ona je jedan od inspiratora našeg časopisa. Pored profesora Svetomira Bojanina i Vasilija Zanjkovskog, koga sam jednog ruskog pedagoga. Da, deca neće da uče jer je nešto besmisleno. Kao što ni mi učimo ništa što je besmisleno. Samo da objasnim. Dakle, naravno da nije sve besmisleno. Međutim, vraćam se na Jana Komenskog. Ne možete im dati ono što ne razumeju i ono što ih ne zanima. Dakle, a kako se, šta se to radi? Vidite, imate Piagea, na primjer. Pre 200 godina. I sad on je tamo čovjek utvrdio faze razvoja mišljenja kod dece. Imate očigledno, pa logičko, pa posle abstraktno mišljenje tek sa 12-13 godina i to mnogo faza abstraktno. A prvo ide očigledno, on vidi dva štapića, pa razume da su to dva štapića. A onda kad mu se razvije logičko mišljenje, on onda razume da ta dva štapića menja brojima. Tad kreće u školu, 6-7 godina. A tek onda ide abstraktno sa 12-13-14 više godina. Zavisi kako kod koga, naravno. I sad šta mi radimo? Moj sin je imao 9 godina. E sad, još jednu samu stvar. Abstraktno mišljenje se iskazuje x plus y jednako xy, na primjer. To je već abstraktno mišljenje. Od kog razreda je to? Evo sad ću vam reći. Ja sam to kod mog sina našao, ja mislim da je bio treći razred. Znači imao je 9 godina. A zapravo bi trebalo od petog? Zapravo bi trebalo 12 i ne znam kada. Sve zavisi. Pazite, svako se različito razvija. Ja ne sporim da možda i postoji neko dete. A kada su naše generacije učili taj deo? To je sve pitanje. Ali sad sve se pomerilo. Znate, sve se pomerilo i mi idemo sve više i više. Sve više dajemo ranije ono što ne razume i što ne mogu da shvate. A oni sve manje znaju. I onda im dajemo prosto prebrzo zadatke za koje nisu spremni. Je li to problem? To nije stvar pameti. To je stvar jednostavno biološke stvar. Dakle, faza mišljenja. I on dobije, moj vas imao, dakle, da radi za mene x, y sa ne znam nija čim. A zašto se to dešava? To niko tome ne vodi računu. Ti udžbenici, to pazite, to pedagog svaki zna. Ja nisam završio, ja sam muzički pedagog, nisam. Ali to... Pa da me interesuje, pa sam nešto čitao. Ali pedagog ne može položi ispit ako ne zna faze razvoja. A da vas pitam, da li su darovita deca konkretno kojih ima u Srbiji i uvek ih bilo, da li su ona možda nametnula neki standard? Evo, profesore, bratina, šta je... Da li su ta deca nametnula standard? Tako je. Da li su prosto ta deca koja uče pre škole da pišu, čitaju, računaju... Konkretno, to se savjetuje. Često čujem, dakle, ja sam roditelj predškolaca i rečeno mi je da nije pogrešno ako nauče, ali ne moraju da nauče. Dolazim prosto u kontakt sa ljudima čija su deca već krenula u osnovnu školu i onda prosto dolazim do toga da oni kažu nemoj slučajno da krene u prvi razred ako ne zna da čita i piše, jer neće moći da nauči, imaće velike poteškoće. Da li sam u pravu? Pa, znate šta, ja mislim da deca... uče, ovako koji vi se rekao, ako ih nešto zanima. Vi možete svašta da se prikažete kao interesantno, ali se morate se, ali da biste, kako da kažem, recimo kad hoćete da se igrate sa detetom, ne možete se igrati tako što sedite na stolici. Ne možete sjedite na pod, da se valjate malo pa pod, da se poigrate. Znate, tako se im mogu što može naučiti. Jer svaka igra ima nekakav sadržaj. Vi recimo podelu i klasifikaciju što je da kažemo još platonska ideja, naučite dete do 3-4 godine vrlo brzo. Zašto deca ne bi naučila da čitaju i pišu? Što je to što dece ne razume? Znate, mi se staramo da vidimo da bude što više toga da dete razume. Moramo ići za detetom. Dakle, ne pred njega stavljati nešto što smo mi umislili da treba da zna ili da nešto što treba da hoće. Ja jedino nisam baš pristalica da kažem... Ja se sjećam profesora Bojanina, ja jedino nisam pristalica, on je bio čudesan u autizmu i tako dalje. Jedino nisam pristalica škole Summerhill.
Nije znači, ni on, naprotiv. Ne, naravno, ne kažem, pogotovo ne za njega. Nego, samo znate, da objasnimo gledalcima o čemu se radi. Pa radi se o tome da pustite decu da se razvijaju navodno kako žele, pa će se ona doobrazovati jele do kraja. To je naravno jedna hippie ideja koja je i tada bila komična, ako se teorijski posmatra, a kamoli danas. Ono što je neizbežno u školi, znači, reč škola, to grčko schole, dolazi od, to je reč što su naši roditelji zvali skamija, klupa. U tom smislu škola ne može da ne bude neka vrsta drila. Ne možete vi da pravite teatar od škole. Da pravite kompjutersku igricu. Okej, sve je to u redu. Znate, ali prosto jedan deo vaspitanja jeste disciplina. I to je potpuno iluzorno zagovarati nekakav potpuno suprotan sistem. Jasno, ne treba to dovoditi ne treba biti, pitanje. Recimo, kao Japanci, znate, koji izbace decu malu tamo na zimu, da ovi trpe, da im se čeliči karakter i ne znaš tako, zna koliko njih se porazboljeva i umre, ali pa ne vjerujem znate, da umru. Prosto da deca dobro. Pate, da deca pate zbog toga što će mnogo da uče, nije valjda. Ima jedna druga finija forma. Ima jedan latinoamerički filozof, Robert Marley, koji se uglavnom muzički izražavao i u jednoj od tih svojih kompozicija on govori i kaže, ne dozvoli ni da te školuju, don't let them school you. To je kada zapravo upadnete tamo gde pored informacija ovih, da kažemo, čistih, dobijate i narativ, drugim rečima ideologiju. Da. A da li ima mesta gde se to ne dešava? Pa skoro da nema. Odete u bolnicu, vi imate narativ, primite bolnički ritam života, odete u školu, izvolite, uđite, dignite se kad uđe nastavnik ili već kako sad rade, jedno šta, odete u armiju. Sve su to ta mesta gde u stvari postoji jedinstveno neko merilo. I sada je veliki francuski filozof Roland Barthes govorio da je to zapravo već od vremena Ignacija sa Loyole, dakle, od zanačinjanja ovih jezuita i tako dalje, da su oni zapravo to tako predvideli i da ove glavne institucije na taj način funkcionišu. Nema sumnje da stvari mogu da idu i ovako ili onako, ali meni se čini da ono što je najvažnije to je da mi izazovemo kod dece tu prostu želju da nešto znaju. Kao što deci imaju prosto želju da se igraju. Tako je, o tome ćemo još da pričamo. I vidjet ćemo da li to možemo i na koji način. A hajde sada da vidimo novu temu šta su govorili građani Novog Sada. Da li mislite da je obrazovanje važno i da li mislite da je obrazovanje put do uspeha? Mislim da je obrazovanje izuzetno važno kako bi mogli da napravimo dobre odluke u životu generalno, ali mislim da je danas i može da se bez struke nađe dobar posao i dobra plata, ali definitivno mislim da je bitno obrazovanje. Mislim da je važno, ali mislim da je važnije snalaženje na kraju. Pa i jedno i drugo. Jedno i drugo, ali nije sigurno da je ovaj naš obrazovni sistem najbolji put do uspeha, nego treba svako da krene da se obrazuje na svoj način, jel da kako želi, i onda to naravno to je jedini put. Normalno. Mislim da treba da bude prvo na prvom mjestu. Šta smo mi bez obrazovanja? A mislite li da je to put do uspeha? Jeste. To je ključno. A treba dati uslove profesorima, nastavnicima koji uče našu decu na neki nivo da budu stvarno kao što je nekad bilo i još bolje nego što je nekad bilo. Jeste, jer bez obrazovanja nema napretka u današnje vrijeme. Put do uspeha ne. Ne. Iskustvo, porodica, moralnost, put ka Bogu, ali to sve mora da ima duboke korene. Da čovjek prihvata dušom Boga, da se odriče zla, da se nada u bolje. Obrazovanje današnje? Ne. Ova gospođa na kraju se, ja bih rekla, posebno istakla, jer ste vi baš hteli da prokomentarišete. Da pomenem Paju Rankov Radosavljevića, blizu Sombora rođen, bio je šef katedre za pedagogiju i katedre za antropologiju Njujorškog univerziteta. I on inače bio i vodio u stvari Rerihove institucije, Rerihovske institucije, to je živa etika i tako dalje, to je ruski kosmizam i jedna grana u stvari teozofije. E, taj naš čovjek koji je 40 godina bio tesnim prijatelj, svaki su se viđali i pritom još i sekretar društva Sloga, gde je Pupin bio predsjednik, sve to pričam zato što je on govorio o tome da obrazovanje ne sme da bude magacioniranje činjenica ili ukalupljivanje
načina na kojih neko misli. Isti Jean Piaget je zaključio da inteligencija je u stvari urođena. Što dokazuje, recimo, indijski Ramanujan, matematičar koji je samouk, a na kraju je bio i član engleskog kraljevskog društva, verižni razlomak, teorija fraktala, neverovatne stvari u matematici uradio, a da nikad nije bio na fakultetu za matematičke studije. Ni Tesla nema diplomu, nije ni on diplomirao. Michael Faraday, to je najbolji primjer. On nema nikakve škole. On je samo 15 dana majka ga vodila u neku sektu da nauči da čita ili da čuje malo veronauku, ali nije uspeo za 15 dana i zaposlio se kao radnik u ovoj knjigoveznici, ono da spremi radionicu ujutru za majstore, naloži vatru i tako dalje. Onda pita ko je ovo slovo A, B, V, G, D. A tu su, sad to Bog namešta. Pazi, onda tu sad profesori univerziteta tu baš koriče knjige jer je dobra knjigoveznica. I ko je bio tu? Humphrey Davy, fizičar i tako dalje. Hoću vam kažem, fakultet i obrazovanje možda bude i štetno u nekom smislu. Ne, čak može da zaustavi slobodni razvoj ličnosti. O tome je govorio naš Paja Ranko Radosavljević. Ima dvotomnu studiju Ko su Sloveni? Fantastičnu, koju nikad ovde nije niko preveo. On je bio reformator američkog školstva i dao je jednom Jermeninu 935. doktorat na novom pojmu kulture. Da ne ide to od kultus latinski negovati, nego od urure, a to je u istočnim jezicima, između ostalog i u burjatskom i ne znam u hebrejskom, znači svetlost. Znači kultura je u stvari kult svetlosti i na taj način moguće je postići religiju čovečanstva, odnosno za sve. Tako da njega mi ne pominjemo u obrazovanju, a cela Bolonjska deklaracija je prepisana od Pavla Rankov Radosavljevića. Htela sam da kažem, da li ste mi šlagvort za sljedeće pitanje, a to je, mi stalno govorimo o obrazovanju, visokom obrazovanju, a da li je učenje zanata također jedna vrsta obrazovanja? Evo, profesor Bratina, i zbog čega je onda, prosto se smatra negde, uvreženo je to mišljenje u društvu, da ljudi koji uče zanat, da su manje obrazovani ili da pak nisu obrazovani? Ne znači ideja, ono, prosto zanatsko obrazovanje nije opšte obrazovanje. I to bi mogla da se pravi razlika. Inače, ako čovjek koji proučava nekakav zanat, nekakav obućar i nešto, se sam dalje, da kažemo... Nadograđuje. To je sasvim u redu. On može da bude vrlo kvalitetan. Jedan obućar, Jakob Beme, je bio zapravo vrlo značajna ličnost u nekoj nemačkoj filozofiji. Jakob Beme je bio obućar. Jeste, obućar. Tako da, znate, mislim... Prosto, obrazovanje je toliko važno da mi danas imamo prosto očajnu situaciju. Ja od svih tih čudesnih znanja i svega ostalog što se pojavlja, stvarno vidim da ljudi ne znaju elementarne stvari. Tome je problem. Znate, sad da kažete nekome šta je tema velikog inkvizitora. Znate, ma pustite to. Da. Znate, to je zato što je, znanje postalo isključivo... informatičko znanje. I ono, dakle, ima formu A je B. Ono, ili P je S, svejedno. I ono se šifruje i utoliko postaje tajno znanje. Inače, je potpuno neduhovno. Mi čak i nemamo nikakav značajan naučni rezultat u posljednjih 50 godina. Recimo, objedinjena teorija je potpuno nešto pogrešno. Ovo sa ovim kolajderom u ovom tunelu, to su rezultati koji će se tumačiti još 100 godina i tako dalje. Imamo naravno naučnike i ti naučnici zapravo treba da budu slobodni ljudi. Oni će pre da budu slobodni ovde nego ako odu u inostranstvo. Znate, ko šta pita inženjera Monsanta? On je aparatik, on zna kako to da napravi tu smesu i tako dalje i to je to. To se završava tu, znate, nema tu dalje. Prosto posjedujete i, recimo, nema osamostaljeno logičko razmišljenje. To jest, ne zna da kaže kako je to logički uradio to što je uradio. To je problematično. Sličan je problem sa programerima. Ali kad smo govorili o previše znanja, doista, evo ja se sjećam, nekada sam polagao elemente elektronskih uređaja. To je knjiga ovako gde učite koliko su široke noge čipa ili ne znam šta. Što je zapravo nepotrebno. Što je nepotrebno, jel da? Imamo nekoga na liniji, izvinite, samo da vidimo da nam taj neko ne ode sa telefonske linije. Dobar dan, ko je sa nama?
Strpljivi. Ako nije već otišao. Izgleda da nije. Dobro, nema veze. Javite nam se ponovo. Tu smo. Dakle, evo da završim samo tu rečenicu. Znači, sve to danas možemo prebaciti na ovaj, u takozvanu veštačku inteligenciju. Toga se ne treba plašiti. I kad su prve kompjutere uvodili na VMA i u Statističkom zavodu, zvali su ih elektronski mozak. I to je i tada bila ta ubeđivačka, da kažemo, metaforična naziv za običnu spravu. Naravno da će veštačka inteligencija pomogne čoveku. Što ne bi pomogne? Da pomogne? Pa naravno. Neće ona nikada postati ličnost. Toga ne moramo da se bojimo uopšte. Znate, u samoj filozofiji matematike imate otprilike jedan dokaz. Sad ja ne bih da nešto unapred, ali otprilike mašina ne može da smisli samo protivrečnu formulu. To je ona koja je protivreči njoj samoj. I to je otprilike matematički dokaz o tome da nije moguća inteligencija kao proizvod nekakve mašine i tako dalje. To je zanimljivo. Ja ne vidim zašto se ljudi plaše mašina. To je vrlo onako, da kažemo, dekadentno. Da, evo kad smo već kod mašina, gospodine Pastuloviću, šta vi mislite, ukoliko se svi, da kažemo, usmirimo ka tom nekom visokom obrazovanju, ko će da nam, malo pre je gospodin Bratina rekao, popravlja cipele, ko će da nam popravlja automobile, ko će da nam mesi hleb? To je ona rečenica, svet ne živi od ideja, neko mora i da kopa, naravno. Znači, to se vidi od malena, neka deca i na silu, terana od roditelja, završavaju, ali posle se jako teško snalaze u životu. Jer znam dosta njih koji su želeli, recimo, da budu pekari, da budu kozmetičarke devojke, a roditelji silom, ajde na prava, ajde na ekonomiju. A zašto to rade roditelji? I dalje važi ono uči da ne bi radio? To su kompleksi njihovih roditelja. Neke njihove želje koje nisu ostvarili, oni to prenose na decu i deca jadno ulaze u nešto. Ja znam mnogo takvih primera. Ja mislim da to ne trebamo raditi. Naravno da trebamo sokoliti, da kažem, decu, da, ukoliko je moguće, završe visoke škole, ali ne nekom silom. Ne nekom silom, jer sigurno neće raditi ostruci. A gospodine Kuzmanoviću, jel poznajete vi ljude koji su nižeg stepena obrazovanja, a da puno znaju? Naravno da poznajem takve ljude. I da li takvi ljudi prosto, oni mogu da budu više žedni znanja od nekoga ko ide na studije, jel tako? Oni, vidite, čovjek je prirodno radoznalo biće. I onaj ko sačuva to svoju radoznalost, ako mu škola ovakva kakva, odnosno taj obrazovni sistem koji zapravo, ja mislim, da on i ne postoji, to je samo privid obrazovnog sistema, to je sve jedna laž u kojoj svi zajedno smo tako uvučeni, u kojoj učestvujemo trenutno sad. A čovjek, ako se sačuva od toga, dete, ako se sačuva, on prirodno bude radoznao pa ga zanima. Naravno, ne zanima svakog sve, niti treba da zanima, ali ono što treba da makar ta osnovna škola da nam da, to je da makar otkrijemo ono u čemu smo dobri. A to, ja sad imam mnogo dece srećen, da oni završe osnovnu školu, neki završe i srednju školu, da ne znaju u čemu su dobri, ne znaju koji su im talenti. A ko to treba da prepozna? Pa naravno da treba da prepoznaju oni koji su zaduženi, koji su tu da se uz njih bršljane ta deca ista. Dakle, nastavnici, roditelji i društvo, čitavo. Dakle, znate, mi svi obrazujemo i svi vaspitavamo. A šta ako se podudaraju te ideje? Šta ako roditelj kaže ti si za to, a učitelj konstantno daje sugestije, ne, ti si ipak za, ne znam, slikanje. Znate, čovjek, talenat, ako se ne umnožava, to je ona evanđelska priča, ako ga ne umnožiš, on će da te zadavi. Znači, ako imaš dar za nešto, a to ne koristiš, odnosno ne razmnožavaš, ubit će te taj tvoj talenat. Dakle, svako je dato po neki talanat, kako kaže iz evanđelske priče, da sa tim nešto radi. Nekom je dato više, nekom je dato da bude pesnik, nekom da bude naučnik, nekom da bude filozof, knjiže, nije važno. Dakle, nekom da bude dobar vozač autobusa ili šta god. Svakome je nešto dato, mi moramo to da prepoznamo, tu i treba da bude cilj prosvetnih radnika i roditelji. To u stvari na to roditelji najviše treba da obrate pažnju. Ne po svaku cenu da svi budemo genijalni matematičari. Za matematiku je također potreban talenat, jel? Ili kao za bilo koju drugu nauku. Nije uopšte važno. Za sve nam je potreban talenat. Škola, odnosno ljudi u školi, bi trebalo da prepoznaju, da budu dovoljno stručni, odnosno da budu dovoljno svesni, da prepoznaju talente kod dece i kod ljudi u ostalom i na te talente da čovjek da se podstakne, da ih umnožava i da ih šire. Sve drugo je ono što mi radimo po školama. Ja znam izuzetan broj kolega, prosvjetnih radnika, ali
to su sve usamljena ostrva. Jer svako se umori kad tad. Vi možete da radite na jedan način 5, 10, 15, zavisi od čovjeka, ali nekad se umori čovjek i ne može, dakle, sistem te udavi. A da li je danas profesorima teže? Evo, Magdalena, šta ti misliš? Ti si isto nedavno završila studije. Da li misliš da je profesorima danas teže nego... Sad su online, profesor. Teže i jednima i drugima, da, sigurno, iz više razloga. Nego sam ja htjela da se nadovežem, kažete, u jednom trenutku im prosto, pa nije dosadi, ali odustanu iz onih ili ovih razloga. Imali smo malo pre priliku da čujemo, neko je rekao da smo mi jedino društvo gde kažu ej, ajde, nemoj da filozofiraš, čim krene neko nešto da istakne. I to je, recimo, interesantno, da li nama u stvari smetaju obrazovani ljudi i kome uopšte smetaju i da li ti ljudi koji bi imali nešto da kažu možda vremenom i utihnu upravo zbog takvih komentara. To je jedna klasična podvala pojmovima. Dakle, filosofija je izuzetno značajna. Znate, mi u muzičkim školama, nismo u srednjim školama imali matematiku, na primjer. Ja kad sam išao u srednju muzičku školu, nismo imali matematiku. Sad su uveli matematiku, ali ne zato što je to neko promislio da muzičarima treba ta informatika u srednju, nego zato što tamo u tim nekim zavodima sede ljudi koji su prirodnjaci. I sad on kaže, aha, dobro, čekaj, imamo, moj kum, on je znate matematič, ajde da mu napravimo fond onda. Naš sistem, ja sam bio jedno vrijeme i direktor škole, pa znam kako to sve funkcioniše. Bukvalno funkcioniše bez ikakvog plana ideje. U svetu postoje ozbiljni ljudi, filozofi koji se bave filozofijom obrazovanja. Znate, mi, šta mi radimo? Mi to tako, kao, aj sad ćemo malo ovo, sad ćemo ono, pa nešto. Ja sam pre 2 godine dao otkaz u školi. Ne zato što sam morao, bilo mi jako lepo, nego jedno sam se umorio bio. Vratio sam se sad, od septembra sam ponovo u školi. Za mnogo manju platu, tako da nije ni važno. A to je ljubav. Zato što sam shvatio da je to moj priziv i poziv i da ne mogu bez dece. Da se osjećam loše. Ali ono što sam teo da kažem, pobegla mi je misao. Dakle, mi imamo jako puno talentovane dece. Još uvek, što je neverovatno. Sa sve manjim motoričkim sposobnostima, sa sve manjom pažnjom koju imaju. Dakle, nisu oni krivi zbog toga. Mi kao nastavnici moramo da nađemo načina da se usprotivimo sistemu koji nas gura. Znate, da, to sam teo da kažem, sad se setio. Ja sam tad još, palo mi na pamet da vidim ko sedi u tom ministarstvu prosvete. I odem na sajt da izlistam ljude. Pošto vidim da nešto ne valja, to je bilo mnogo pre ovog maja koji nam se danas desio, koji je totalni sunovrat i kraj. O tome ćemo možda nešto reći. Ali odem da vidim. I tad je bio ministar Branko Ružić. Ja kažem, pre ova njegova kvalifikacija, ja čovjeka ne poznajem, je navijač Partizana. Super, dobro, rekao, to je politička funkcija. Možda ima saradnike čovjek koji nešto znaju u obrazovanju. 20 ovako njih mi izađu ili ne znam koliko ih je bilo. Među njima jedan nastavnik biologije, jedna nastavnica biologije i nastavnik fizičkog. Svi ostali su ekonomisti, pravnici i tako da ljudi. I sad, u biografijama im stoji pomoćnik ministra kod tog i tog. Ono što sam hteo da kažem. Da, evo samo završavam. Ono što sam hteo da kažem. Zašto o tako važnoj temi koja formira i te političare i biznismeni i sve... se bave ljudi koji... To je kao kad bi mene neko stavio budem ministar astrofizike. Ja o tome, niti me to zanima, niti me pojma. U jednoj stvari. A znate u čemu? Prosto imamo konstantno, do nas dolaze informacije da je jedan student upisao matematiku, jedan fiziku, dvoje, troje i tako dalje. Prirodne nauke, interesovanje za studiranje prirodnih nauka je jako malo. Ja ne znam gde su ti ljudi na birojima, odnosno gde su ti ljudi koji treba da se uglave, na primjer, da rade u muzičkoj školi. Eto, to mi jedino nije jasno. Konkretno, za matematiku, gde je nađen taj višak radne snage matematike? Ne, to sam samo naveo kao primer kako kod nas funkcioniše, da dakle nema nikakve... Pa pre su trebali da im uvedu filozofiju od prvog razreda, da nauče da nešto misle, da su upoznali s nekim idejama, sa nečim, a uče se filozofiju od 1 godinu u 4. godini. Tako je, gimnaziju. Muzičari koji treba se bave umetnošću. A pazite, umetnost, filozofija, pa to je sve jedno te isto. To mora da ide zajedno. Tu smo svi mi kao društvo da dajemo predloge. Evo i ovo je jedan način gde mi možemo da damo predloge. Znači, putem linija. Mi možemo, da. Ali apsolutno svaki profesor prosto ima pravo da piše predlog, da predloži školi, škola njegova ministarstvu i da na taj način ti predlozi budu eventualno razmatrani i uvaženi. Ja se nadam da će biti svi dobri predlozi kad tad uvaženi. Je li tako, profesor Bratina? Pa, bit će valjda. Ja se s ovim potpuno slažem u ovome.
Ja mislim da filozofija treba da se predaje zapravo četvrtog, petog razreda. Osnovne škole. Osnovne škole, ali ne na one ovaj način na koji se to radi. Znači, kad vi uzmete i krenete tamo od Tales, Anaksimander, Anaksimen, ovoj deci već od imena postane im loše. I doista, vrlo često teme koje su u toj, da kažemo, oni su inače te prve filozofe zvali fizičari. Sve malo su dosadne, onako, nije previše inspirativno. Ali svi zapamte, bar mi u gimnaziju smo svi to pamtili. Pogledajte, ali etika je vrlo zanimljiva stvar. Deca u principu polažu prava nešto ili žele nešto ili nekome bi nešto darivali i tako dalje. Deca imaju, tu se da je događa vaspitanje. Zapravo, ako bi se počelo sa etikom, tako što bi to bio zajednički rad psihologa i filozofa, možda čak pedagoga, da se na primjerima da se deca uče kako se treba ponašati u odgovarajućim situacijama. Jer su mnoge situacije problematične. Možda one ne moraju da daju uvek, da kažemo, konačno rešenje. Recimo, ako uzmete jednu strogu etiku kao što je Kantova etika i sada mene neko na vratima pita, kaže, je li kolega Dimitrije unutra, hoću da ga ubijem. Šta ja sad treba da uradim? Da li se očekuje da budem dovoljno hrabar? Ili iskren? Ili treba da mu kažem onako politički, izvinite, to ne mogu da vam kažem. Ili treba da kažem, jeste unutra, ali ne možeš mu ništa. Evo, možeš da prođeš preko mene. Znate, to je veliko pitanje sa koje stanovišta polazite. Recimo, kantovska etika ne dozvoljava laž. Ali zar nemamo mi sad u školi uveden predmet o vrlinama? Jel imamo mi to? Ali to je sad nešto sasvim novo. I ja mislim da je to vrlo voluntaristički i da nema mnogo veze sa ovim. I to vrlinama bi mogu da pokrije to. Trebalo bi da ima veze sa etikom, jel tako? Pa, kako da kažemo. Možda ne u širem smislu. Znate, taj deo filozofije zove se aksiologija. I ona je, mi smo imali kolegu Životića, sveća se Velja. Miladina, egzistencijalizam. Da, koji se hvalio da nije pročitao fenomenologiju duha. Takav mu je i duh bio. To u stvari nije značajan deo filozofije uopšte. Znate, ona je toliko se, da u današnje vreme toliko se raštrkala na te filozofija medija, filozofija književnosti, filozofija ovoga, filozofija onoga i od svega ne ostade sama ta filozofija. Ali samo ću vas još kratko pitati, pošto imamo uključenje, ostanite strpljivi. Da li postoji način da se maloj deci, kako ste rekli, peti, šesti razred, napravi takav koncept filozofije da oni to mogu da razumeju? Kako da ne? Ispričate deci Platonov mit o pećini. To je vrlo zanimljiva priča. Tako je. Ima puno priča. Ima recimo u Herodotovoj istoriji recimo za lopovluk. Kako prolaze lopovi piramida. A imamo i kod Svetog Save također priču o tome. Tako je. Ili imamo kad doćemo dete da naučimo da razmišljamo lepo, onda imamo kod Herodota priču zašto Nil plavi. Gde Herodot u stvari potpuno isparno zaključuje iz pogrešnih pretpostavki. Izgleda su i tokom ovih izbora neki zaključivali iz pogrešnih pretpostavki. Dobro, to nećemo sada. Imamo neko pretpostavku. Hajde da vidimo da li je neko bio dovoljno strpljiv ovog puta. Danas izgleda učimo i o strpljenju, ne samo o obrazovanju. Dobar dan. Halo. Ostali ste sa nama. Dobar dan, u programu ste. Dobar dan. Da li me čujete? Čujemo vas. Šta je možete o temi obrazovanja? Čujemo vas. Čujete me? Tako je. Dobar dan svima u studiju i pozdrav. Ja bih samo kratko, jer mi dešavalo se pucaju veze, da postavim jedno pitanje. Smatram da su svi kompetentni tu u studiju da mogu da odgovore. Kad je najbolje, pošto na zapadu, zapadnim zemljama razvijenim, postoji ono praćenje dece za neke manuelne motoričke sposobnosti, šta ih zanima, zanimanja, još od mladosti, od malena, i onda usmeravaju i ne može svako ko šta hoće da studira i da završi. Znači, da li je pametno, pošto kod nas to još ne postoji, da to praćenje od malena, ni kasnije ni od malena, sami se usmeravaju po htenjima i sposobnostima, ali da li je pametno preduzimati mere i korake privatno i decu, kad je najbolje usmeravati ih, ako to već društvo i sistem to ne počinje, da sam roditelj, porodica, da preduzima korake, da usmerava dete za neko šta mu je najbolje,
raditi. Jer iako završi nešto, a nije, mi znamo to kako ide, to nas je dovelo do ovde, upropastilo to protežiranje i završavanje, pa sutra vam proizvedemo nedovoljno kvalitetne ljude. Kad je, koje vreme je najbolje proceniti i savjetovati detetu šta da normalno za duži period mu savjetovati, jer deca neće da prihvate odmah na kratko vreme na jedan razgovor, oni i ne znaju zašto su sposobni i šta žele. Dobro, polako, vi ste sad otvorili, ipak nije to bilo jedno pitanje, nego 15 pitanja, ali razumeli smo poentu. Aproksimativno. Da. Ovo, ali Dimitrije, hoćemo redom, hoćemo od vas. Pa mislim da je bolje profesori da odgovaraju na ta pitanja. Vi ste danas rešili da sve prebacujete na... Ne, nisam, nego definitivno ima neko kompetentnije u mene za to, pa eto, dobro. Profesor nekakav. Hajmo, da. Boris. Od tog početka, negde smo, šta je bilo? Pa, šta je kako, prvo bilo? Na koji način, kada je pravo vreme da usmarimo dete, kada prepoznamo da je za nešto, sa druge strane, gde je ta granica sa zapada, što oni decu šalju, ne znam, odjednom na sve, pa valjda ispituju detetove granice, talente. Znači, prvo mislim da deteta treba da volimo. Znači, tako se radi o našem detetu, jel? Treba voliti decu uopšte, ali prvo dete treba da volimo. Znate, postoje čovjek, teško da odgovorimo. Mi znamo da je Mozart, recimo, žrtva porodice. Ivo Pogorelić, Stefan Milenković. Sve su to veliki umetnici, naravno Mozart je najveći, jel? Ali, znate, izvanredni umetnici. I Stefan Milenković, Ivo Pogorelić, čudesna interpretacija Chopina. Ali za to ste nešto žrtvovali. Iako vas niko nije pitao. Kao sportisti isto. Tako je, sportisti isto. To je doista tragično kad vi pogledate. I onda vam treneri onako osobno kažu daj mi konja, daću ti igrača. Šta ako ne preživi trenažni proces? Ima drugi koji će da dođe. To je lečenje tih frustracija. Tako je, nažalost, i u muzici. Znate, ne vežbate 8 sati dnevno, ne možete da postavite, da postignete rezultat. To prosto je zanimljivo, recimo, ako ne znam šta je Vica svirao zapravo, ali ja se sjećam, pratio sam te programe o ovom konkursu Čajkovski. Pa vi kad vidite one ljude, vi znate da su oni svaki dan 24 sata dnevno, sve budno vreme su u tome. Ili male balerinice tamo u Kirov teatru, koji kaže šta najviše volite dete, nek znam mjaska. Prosto vidite, deca gladna, mislim, on to toliko se fizično. Videli smo prilog koji možemo reći da i nije tako dobar primjer uopšteno govoreći u našem društvu. Gospodin Pastuoviću, da li ponekad želja roditelja da pomognu deci po svaku cenu, može da ih košta praktično i lišavanja slobode, ali i upropaštavanja daljeg života svog deteta? Znate kako danas živimo u tom vremenu da se ne falsifikuju samo diplome, već i čitave nauke. Znači, čućemo... Ljudi sebi daju titule raznih doktora, raznih nepostojećih nauka koji nisu zavedeni, na fakultetima koji nisu zavedeni, da nisu zvanično zavedeni kao nauke, kao fakulteti, nego ni u APR-u čak nisu zavedeni, ali ljudi sebe predstavljaju tako. Mislim da gospodin Abramović zna o kome pričam. Ali samo da se vratimo na ovaj slučaj. To je upravo to. Govorimo o maloletnoj deci gde je roditelj taj koji je praktično prekršio zakon i učinio to što je učinio. Kao što krše zakon, to vam evo, daću vam možda drastični primjer. Roditelj uhvati i kupi detetu vozačku dozvolu, dete izgubi glavu. Ko je to kriv? Roditelj. Tačno, tako. 100%. Sve možemo videti u tome. A zašto roditelji to rade? Je li to ljubav prema detetu? Misle da time pomažu deci. Verujte mi da se tako detetu ne pomaže ni malo. Dete mora da zagreje stolicu, da uči, da polaže 7 puta, 10 puta, nema. Proćiš na kraju ukoliko stvarno želiš to. Jer ono što želiš, ukoliko stvarno želiš to, ćeš i dobiti, daći ti Bog. Ali moraš da zagreješ stolicu, moraš da se potrudiš. To kupovanje diploma, kupovanje ocena, nikad u životu ne bih učestvovao u tome. Jako gledam, jako loše na te ljude koji to rade i koji misleći da time čine svom detetu uslugu, u stvari kopaju ga, bukvalno ga kopaju. A zašto nam je važno da se hvalimo sa decom? Šta je tu problematično? Zbog toga što živimo u društvu koje favorizuje prestiž. Mi hoćemo, svako želi da bude nešto. Svako želi da bude ono što mu Bogom nije dano.
Znači, bukvalno mu Bogom nije dano. Da si za to, bio bi to. Znači, ja bar tako gledam na stvari. A da li onda imamo drugačiju smenu generacije, odnosno drugačiju generaciju roditelja? Ja kojima je draže idemo... i bitnije šta će reći komšija ili komšija familica, nego da detetu ostave neke kvalitete i da mu kažu, vidi, polagaćeš tu matematiku jer je to tako ispravno dok je ne nauči. Ja smatram da idemo na sve gore, na sve gore i gore generacije, nažalost, a mnogo je tih vukova koji pecaju ljude koji žele da budu nešto što nisu. Sve više je takvih i radi toga možemo i da propadnemo, možemo i da propadnemo totalno. Ne, to ne treba raditi, to ne treba raditi nikako. Ne možemo se kititi tuđim perijem, ne možemo pričati o nečemu što ne znamo. Znači, ukoliko hoćete fakultet, školu, završite realno. Ne predstavljajte sebe kao nešto što niste. Jer, da, treći put ponovljam, da ste trebali, vi biste bili to. Dao sam vam drastičan primjer sa vozačkom dozvolom. Kažem vam, svaki dan gledam ljude, nažalost, žale mi se, koji su želeli, te su želeli da učine detetu ovo, te ono, došli su do, živimo u doba samog vrha, maltene, tehnologije, industrializacije, ali duhovnost nam je u takvoj degradaciji da to nije normalno. Znači, i ljudi postaju, ili uđu u taj vir, udave se na kraju, uđu u sve to, ja nikom ne bih savjetovao, gledao sam tragedije raznih porodica, sa smrtnim ishodima, nažalost. Čak sam, mogu da kažem, Bože mi oprosti, cit sam tog. Znači, obraćaju se ljudi da ja ne mogu, stvarno ne mogu da im pomognem. Kako da pomognem kad je to već završeno? Ili očekuju da ja imam čarobni štapić? Ja, nažalost, nemam čarobni štapić. Ali vi ste mnoge izvukli iz tih kanči sekta. Ne znam da li sam ih izvukao. Ne volim to da pričam o sebi. Možda jesam, možda nisam. Kažem, nemam čarobni štapić, ezoterijom se ne bavim. A izvinite, da li su sad upravo takva deca kojima roditelji sve na tacni žele da obezbede, da li su oni podložni više da prosto budu omađijani nekom prosto sektom? Malo pre sam rekao da nema pravila, ali ako ćemo, da, verovatno jesu. Da, verovatno jesu. Imao sam, kažem vam, slučajeve radničkih porodica, porodice visokih intelektualaca, ljudi koji su na visokim pozicijama u zemlji danas i pre, znači koji su mogu da vode velika preduzeća, možda čak, hajde da ne idem predaleko, a svoju porodicu nisu imali da izvedu. To je isto koje sam, evo gledajte sad, moje mišljenje je da diploma je vrlo bitna, ali mislim da je najvažnija jedna diploma koju možemo dobiti tek onog momenta kada zatvorimo oči i odemo na onaj svet. Što kaže Bogu na istinu. Tako je, Bogu na istinu. E, tad se možda piše ta diploma da li je bela, da li je crna. Ja kako to da objasnim, recimo, svi na neki način imamo, to je moje neko mišljenje, čas po beli, čas po crni, smatram da je moja neka siva, šta ti ja znam. To su različite nijanse sive. Različite, bože, čak i tamno siva. Znači, nemamo sebi pretrano veliko i lepo mišljenje. Ali malo pre, ja pravim te digresije, malo pre ste me pitali, da, smatram da su moguće ta deca podložnija uticaju, zlonamernom uticaju sa strane, nego deca koje su sama svojim trudom postizala sve to i koje su morala da se bore kroz život, gde su spoznali razne metode raznih ljudi, raznih organizacija i nekako su veći vrci. Tako, imamo nekoga na liniji. Dobar dan, ko je sa nama? Halo? Dobar dan, odakle se javljate? Halo, me čujete? Čujemo vas. Ja vas slabije čuje. Ja sam profesor Branković Vladimir, profesor fizike u penziji. Poštovanje. Je li imate neko pitanje? 50 i nešto godina držim privatne časove u Beogradu. Halo? Kažem, da li imate neko pitanje za goste ili želite da... Imam konstataciju. Kažete. Konstatujem, pošto znam, radim se sa decom svih uzrasta. Plan i program osnovne škole, prvog razreda, je katastrofalan. Nije podešen ni po obimu, ni po nivou uzrastu deteta. Ja ću samo da vam nabrojim predmete koje ima dete u prvom razredu. Pored srpskog, matematike i prirode, ima strani jezik.
Tako je. One koji je odredio da dete u trenutku kad ne zna srpski jezik, kad ne zna svoju ćirilicu da uči strani jezik, to je neko ko nikad u životu ništa nije razumeo. Sljedeća stvar, ima predmet digitalni svet. To je opet mogao samo neko iz političkih razloga, a to vidimo da ova predsjednica vlade, ona se upinje u tu digitalizaciju i tako dalje. To je glupost. A predmeti kao što su srpski i matematika, toliko se brzo prelaze da vi praktično dete u prvom razredu uradi jedno slovo za jedan dan. Da. I ti ga je napisao, naučio da ga napiše, da ga čita, a kamoli da sastavlja rečenice. Ako bismo mi pustili učitelje da oni potrude da za 4 razreda osnovne škole dete nauči da piše, da čita, da to što pročita može da prepriča, da ono što misli da može da kaže, to bi bio perfektan uspeh za 4 godine. Matematika, elementarne stvari za razumevanje, fizičko vaspitanje treba povećati. Ono što je još bitno, treba u tim prvim razredima uvesti i onaj svojevremeno ručni rad. Ja ću da vas podsjetim. Moja generacija je u osnovnoj školi naučila da ušiva dugme, da zakrpi čarapu, da od papira napravi neku kutiju od kartona, da napravi kutiju. Hvala vam, tako je. Sa kakvim slučajima ja susrećem u privatnim časovima. Ja ću da vam kažem. Najdrastičniji primjer. Učenik 4. razreda Zemunske gimnazije, prirodno-matematički smer, iz fizike dobije keca i ja kad dođem da mu pomognem, ustanovim da on ne zna da čita. Njemu profesorka izdiktira 7 rečenica za datu lekciju, on od toga 4 napiše pogrešno, napiše rečenice koje nemaju smisla. I on te iste rečenice koje nemaju smisla nabuba i ode na kontrolni, naravno dobije ket. Ubeđen da je nastavnica pogrešno izdiktirala. Kad sam ga ja natjerao da uzme iz udžbenika da nauči tu lekciju, on posle 3 dana izgovori te iste rečenice. Znači nije ni probao. Kad smo sedeli zajedno da čitamo, ja konstatujem da on ne zna da čita. 4. razred, odličan uspeh u Zemunskoj gimnaziji. Hvala vam. Ovo je zaista neprocenjivo što ste podelili sa nama. Još jedna vrlo važna stvar. Znate šta, ja vas uopšte ne čujem. Kažite, hvala vam što ste podelili ovo sa nama. Je li imate još neko možda pitanje? Pošto se bližimo kraju emisije, pa da prokomentarišemo, kažem. Jel možemo? Gospodjo, vi mene pitate nešto, ja vidim po ekranu da me pitate, a vas ja ne čujem. Nećemo moći da se razumemo. Ja vas ja čujem. Tako da ne znam šta ste me pitali. Pa ništa, pošto me ne čujete, ne možemo da komuniciramo, ali u svakom slučaju zaista vam hvala na ovom uključenju. Ovo je otvorilo još mnogo pitanja. Pravo pitanje za profesore kako univerziteta, ali ja bih prvo profesora muzike pitala, pošto radi sa mlađim decom, vi ste i čak i pomenuli da zaista ono što treba da bude baza, to su ti neki osnovni predmeti i pretpostavljam da delite mišljenje sa gospodinom koji se sad javio, ali šta možemo da uradimo osim eto da pišemo, da probamo, da sugestiju damo, dakle da se... Možemo da uradimo to da obrazujemo nastavnike da prepoznaju kad dete ima disleksiju, kao što je imao verovatno učenik koga je gledalac vaš pomenuo. Dakle, on je došao do 4. godine srednje škole, a da niko ne zna da on ima disleksiju u stvari. To nije, on nije ni manje pametan, niti bilo što on ima jednostavno drugačije njegov razvoj teče. To nastavnici naši ne znaju, niko ih tome ne uči. Ja sam imao slučajeve te dece u školi, kako god hoćete. A za početak bi možda mogli to da naučimo. Da imamo defektologe po osnovnim školama.
Mi ni pedagoge, ne, pedagozi i psiholozi se bave maltretiranjem nastavnika u vezi neke forme, nekih papira, a niko te nastavnike da upozna sa decom iz kakvih porodica dolaze, da im da neki stručni savjet, to niko ne radi. Dakle, mi imamo sve pogrešno postavljeno. A zašto imamo tako puno papirologije? Zbog čega? A zato što se bavimo samo formom bez suštine, jer to jeste glavna stvar. Baviti se nečim, da se pravimo da nešto radimo. Taj pedagog nešto mora da radi. On ne zna šta da radi, pa onda maltretira nastavnike da ne zna oko papira. Ja sam uverena da zna šta treba da radi. Verujte mi, ne zna. Mnogi direktori škole ne znaju šta da rade. Evo, to ću vam ja reći. Oni ne znaju šta je njihov osnovni zadatak. To je, nažalost, ima sjajnih direktora, ali mnogi ne znaju. Hteo sam samo na ono što ste vi rekli, da se nadovežem i time ću završiti. Ono što ste rekli, da pred Boga kad dođemo. Vasilij Zenkovski, to je bio jedan ruski pedagog i pravoslavni sveštenik. I zanimljivo je da je zbog njega Radosavljević nije primljen ovde na katedru, zato što se on je došao kao beli Rus i oni prime Zenkovskog, koji naravno je otišao posle 10 meseci u Prag i Pariz dalje, kao i svi beli Rusi, ti intelektualci koji su dolazili. On je rekao sljedeće, obrazovanje mora da bude obrazovanje za večnost. Ne za samo za sad, odnosno za ono što je trenutno što živio, nego za večnost. Jer svi mi imamo problem, da tako kažem, smrti. I svi imamo to da ako verujemo da se naš život završava sad našom smrću, posle nas potop, onda ćemo tako i da ustrojimo obrazovanje. A ako razmišljamo da se obrazujemo, formiramo za večnost, e onda ćemo na sasvim drugi način da razmišljamo i na sasvim drugi način će da izlaze kadrovi i psihologa, i pedagoga, i nastavnika, i prosvetnih radnika koji će znati sa tom decom kako da prepoznaju disleksiju, disgrafiju, diskalkuliju, dispraksiju i sve te neke poremećaje od kojih nastanu ogromni problemi. Ukoliko se ne koriguju na vreme. Ukoliko se ne primete, a to se sve da rešiti. To nije ništa što je... To nisu maloumna deca, niti oštećena, ni bilo kakva. Dakle, to su deca koje samo imaju drugačije... Sporije paljenje, recimo. Tako, drugačije se razvijaju nego uobičajno što mi mislimo. A zašto danas imamo više takve dece nego ranije? Evo, na primjer, da li je to zbog ovih previše uređaja? Naravno, zato što se sve... Vidite, mi imamo pametne table. Pametne table, a da izvenete sve gluplje deca. Zašto? Zato što sve manje se čita. Zato što knjiga traži da ti budeš aktivan. A ovo ti traži da ti budeš pasivan, a ono je sve aktivno. Aktivna tabla, aktivno sve, a ti si pasivan, ne moraš ništa da radiš. A ovo moraš da uključiš maštu, imaginaciju i sve ono što ti treba da bi pročitao nešto. I onda, naravno, linija manjeg otpora, to fizičari, naučnici bolje znaju, to je prirodna stvar, prirodan tok. I mi to isto upadamo u to i mi to radimo. Mi idemo ono što nam je lakše da radimo. Upravo to. Upravo to i jeste naš sljedeći prilog. Obrazovanje je važno da vidimo jedan skeč iz ugla mladih generacija, pa da i to prokomentarišemo. Ovde smo ipak imali priliku da vidimo mlade koji vrlo dobro barataju, hajde tako da kažem, informacijama. A sa druge strane moram da pomenem, i to ne znam da li ste ispratili ovih dana, Milica je u pitanju devojka naša koja je u Francuskoj proglašena kao najbolja studentkinja decenije, ako se ne varam. Tako da, ipak mi imamo i primere mladih koji zaista jesu i obrazovani i školovani i, hajde da kažemo, predstavljaju neku svetliju budućnost. Koliko mogu upravo ove društvene mreže i napredak tehnologije da nam pomogne? Mislim, hajde da, nemoguće da je sve crno. Jeste, crno je. Ipak jeste. Jeste, crno. Ugasite. Pa znate šta, mi u maju mesecu deca nam se ubijaju po školama. O čemu mi pričamo? Ne da je crno, nego crno, crno, a bit će još crnije. Nemojte se lažemo. Ako nešto pod hitno ne uradimo suštinski, ne da se zavaravamo i lažemo time što izdamo saopštenje kako treba razvijati empatiju. Jasno, a šta je to suštinski? Sve mora se raščisti svo đubre, da se stave novi temelji i da se zide iz početka. U maju je moralo sve da stane. Ali ne da nastavnici, profesori, prosvetni radnici odu na odmor do septembra ili nije ni važno. Nego da se sve stane i da se krene od suštinskih novih stvari. Ne od fantazija, izmišljotina i tako dalje. Kako Ivica zamišlja treba. Ne. Ni ja, ni ovaj, ni onaj, bilo ko. To su profesora Bojanina pitali, pošto on napisao i bolest kao škola i tajna škola i tako dalje. A kako vi mislite? Kaže, ljudi, a ne mogu ja to da vam kažem. Sve te što ste pomenuli, razne alternativne škole, oni su sve došli kao vi neke fantazije. I sve imaju neke dobre prednosti, a imaju mnogo mana.
kao i ova tradicionalna škola. Stvar je da mora da se krene od ozdole ka gore, od prakse, od onog što je postojeće, od onog što se vidi i da se zida sve novo. Inače, ako nastavim ovim putem da se lažemo, da, ja sad trebam neki seminar tamo online o preduzetništvu, prvo koji uopšte nije ni prilagođen, pošto ja sad znam i kako to funkcioniše s jedne, s druge, treće, meni je to toliko, ja, izvinite, ali padnem u vatru. Zato što mi imamo kuću koja se srušila, temelje nemamo, na klizištu, a mi smo uzeli da stavimo zavesice na prozore koje sad stoje ovako padnuti dole, koji ničemu ne služe. E, to mi radimo. I ako se podhitno ne opametimo da stanemo i da kažemo sve moramo ljudi da zidamo od početka jer u temeljima nismo dobri, biće mnogo gore. Ovaj maj koji nam se desio, nažalost, dešavaće nam se sve češće. Nadam se da neće, ali razumem. Šta kažete vi, Velimir? Pa kažem da je to problem uopšte kulture belog čoveka. Mi se ne bavimo deca. Uopšte bela rasa propada zbog te činjenice koju ste rekli. A to se stvarno mora čovek složiti s tim. Jer vidite, recimo, i u hinduizmu i u budizmu tradicija je da se bavite decom od 3. do 6. godine života, kad se razvijaju neuralne mreže, i da se bude psihičke moći dece, a ne da se oni dresiraju, kako to, da kažem, rade u ostalom i u katoličkim školama najviše i u svim drugim, da bi posle bili dobri vernici i servisirali društvo na razne načine. Ne, vi budite u njemu njegove psihičke moći i to na takav način da, recimo, svi oni koji prođu od 3. do 6. godine određenu, kako bih rekao, određenu inicijaciju budističkih sveštenika, to lame najvišeg reda idu i odabiraju malu decu za školu. I oni ih uče, ti najmudri, najbolji, i oni, recimo, svi mogu da čitaju misli. Prosto to dete može da nauči do 6. godine. Ako ne nauči do 6. godine, njemu to postaje nešto. A znate ko je to radio? Teslin otac. To piše Tesla u mojim izumima, da je on i takođe Daneta, to je stari brat Tesin koji je poginuo, pao sa konja. E, on je njih upravo to učio, telepatiji, i da čitaju misli ljudi. I tako da je. Znači, tu mora da se napravi strahovita promjena, ovo što to je zaista tačno. I kada i pominjemo promjene i zapravo smo pomenuli jedan jako ozbiljan, da kažem, primjer i situaciju, hajde onda da pogledamo i prilog koji je takođe bio, pa u proteklih par godina, nažalost, popularan, a u pitanju je maltretiranje jedne nastavnice, pa ćemo se osvrnuti i na to. Pomenuli smo, odnosno pokrenuli to pitanje koliko je teško biti učitelj i evo, kada vidimo ovakav primer, zaista je s razlogom postaviti takvo pitanje. Borise, šta vi kažete? Naravno da je teško, pogotovo u trenucima anomije, kad deca ovako nevaspitana dođu u školu i tako dalje. Ali vidite šta, ovo prethodno što je Divica govorila, ja sam hoću da kažem jednu prostu stvar. Mi sa našim obrazovanjem moramo počnemo pre svega od srpskog jezika. Ovo što je gospodin primetio da ne umeju da čitaju i tako dalje. Ja sam svedok toga. Ne umeju da čitaju. Nije sve samo stvar disleksije. Prosto toliko se malo bave intelektualnim radom da uopšte nemaju potrebe. Obavljaju mobilnim telefonom poruke koje već vizualno prepoznaju ovako, tako da ne stižu da razvijaju rečnik. Jedna moja prijateljica je radila u osnovnoj školi istraživanje sa decom između 5. i 8. razreda i utvrdila da imaju problem sa čitanjem kad im date više od 3 do 4 rečenica. Tako da je to, mi sa srpskim jezikom smo najviše izgubili. Prvo što smo u bivšoj Jugoslaviji imali antisrpsku svaku politiku, pa onda i jezičku politiku. Dalje, srpski jezik je krenuo da prihvata sve više i više stranih reči, umjesto da koristi svoje reči, ali smo zato doživjeli da Hrvati uzimaju naše reči i da ih kvalifikuju kao svoje. Onda vidimo da u potpunoj savremenosti, evo vi ste tu, i svi smo svesni da više niko ne koristi bih, bismo i biste. Što potpuno semantički pogodbene rečenice uništava. Zapravo, ljudi dolaze do toga da više ne mogu ni da izraze ono što navodno misle. E sad, pošteno govoreći, ako se složimo sa velikim Morisom Merleau-Pontijem i shvatimo da nema mišljenja bez jezika i jezika bez mišljenja,
onda shvatite da su ljudi koji teško govore zapravo prazni. Nema ništa unutra. I nemojte očekivati da tu postoji nekakva tajna ovog ili onog. Prosto ono što mi moramo da radimo, to je da vodimo računa od prvog dana u školi kako deca čitaju i pišu, kako govore, kako najprostije stvari izdržavaju. Znate, moje kolege iz Rusije, oni prvo dva puta čitaju radove kad dobiju seminarske radove. Prvo se čita ruski jezik, pa se onda čita sadržaj rada. Tako da i mi moramo da vodimo računa o tome. Pogledajte kakav nam je samo javni govor. Australija, parlament i ostalo. Znate, imamo politički... Vam je klasično naglasak na drugom slogu. To je beogradski naglasak. Znate, taj na drugom slogu. Inače, standardno bi bilo na prvom ili na trećem slogu. Ne, mi smo, i čak da ne uvodimo tolika pravila, ali prosto, znate, odvratno zvuči Australija. Znate, ili ja sam čuo devojčicu koja kaže nosorog. Znate, stvarno možemo da se poigravamo. To još nisam čula, moram da priznam. Pa palačinka i tako dalje. Čekajte, dolazi maj. Znate šta će se desiti u maju mesecu? Koji zakon stupa na snagu u maju mesecu? Pa daleko je maj trenutno. Ali zna neko koji zakon stupa na snagu? O rodno senzitivnom jeziku. A to? Da, ali samo ovo. Samo ovo, taj srpski jezik treba podržavati. Mi imamo toliko lep jezik, on je toliko bogat. Recimo, Velja bi mogao da zna to iz filozofije. Izvesni je Anto Knežević iz Zagrebe, radio još 80. godina analizu jezika. To tek naknadno, kada treba da čekaju se nova istraživanja, ako Bog da da neko da novac i za to. Znači, srpski jezik ima 8 grupa filozofskih glagola. Za temeljnu reč koja krasi svu filosofiju, kako kaže Ivica, to biće. Biće, bivstvujuće, bivovanje, bivstvovanje. Tako dalje, imamo 50 reči. Velja pomenu logos. Logos je reč koja ima 60 značenja otprilike. U srpskom jeziku postoji reč slovo, koja isto toliko značenja ima. Mi moramo o jeziku srpskom da vodimo računa, da pišemo ćirilicom. Tako je. Znate, putujem na Kosovo i Metohiju. Od Kosova i Metohije do ovamo svi pišu latinicom. Tako je. Moje kolege misle da je mnogo lepo da pišu latinicom. Latinicu je počeo da nas uči kralj Aleksandar, a dok usurio nas je u tom pogledu tavariš Tito. Znate, to je prosto, to prosto treba da proteramo. Ona nije čak ni pismo ni Srba prekodrinskih. Ali nije zgorega znati i latinicu i ćirilicu. A zbog čega? Pa znate kako, mi smo jedini narod, evo, meni baš je bio test, jedan, dali su mi tekst da pročitam izmešano slova latinična i ćirilična. Ja sam ga pročitala perfektno kao da je sve ili na latinici ili na ćirilici. To svi možete učiniti. Mogu da vas pitam nešto, vi mislite da je to prednost? Pa ja bih rekla da možda i jeste. Ali možda da razmislite, a zašto to samo mi možemo i niko drugi na svijetu? Ne znam, evo, recite mi vi. Pa možda zato što nije prednost. Zato što slova nisu samo slova nekakvi znaci, nego to su simboli, a simboli uvek mnogo više znači od nekog običnog znaka. I to se utiskuje u svest, u zavisnosti od pisma na kom pišete i vaše mišljenje se razlikuje. Ništa to nije slučajno. I ta podvala koja je, mi smo se više puta bavili u časopisu, Vladimir Medenica, naš sjajni, o tome non stop priča, o ćirilici, naravno nikoga ne sluša. A nije on prvi, nije on to izmislio. Znate, to postoji nešto što se, o čemu se zna, niko o tome ne priča. To daleko da je naša prednost. To je schizofrenost, jedna podeljenost. Gde se naše mišljenje, ja nemam ništa protiv latinice, kad učiš engleski jezik, bilo koji, treba znaš što više jezika, hvala Bogu. Mislim, to je sjajno. Treba znati pisma razno, kineski, arapski, nije važno. Sve što možeš da znaš, sve treba znati. Ali dete, dok ne nauči, dok mu se ne utisnu njegovi simboli, jer ti simboli nisu, ta slova nisu tako pala s neba. Oni vuku, izmislili ćirilicu i Metodije. Ne, oni su to, dakle, ti simboli su mnogo dublji. Tako je, imaju mnogo dublje značaj za naše mišljenje i za naše osjećanja od samo prostog čitanja nekih informacija. Naravno, ja se slažem sa vama i apsolutno plus za ćirilicu svakako. Znate, to je prosto sa jezikom... Samo da vidimo da li je neko sada sa nama. Dobar dan. Mislim da je ovo bio znak da je veza pukla. Da, e, možete, izvijem. Da, pa kažem, mislim, jezik je nešto najplemenitije što kultura ima. To nije temelj. Jedina stvar po čemu se razlikujemo od životinja je taj simbolički jezik. Znate, čak i ovi teoretičari, da ne pominjem sad imena, koji pričaju o životinskom jeziku, imaju, naravno, ali je on signalni jezik. Drugim rečima, ako jedan zvuk će uvijek značiti uvijek istu stvar,
što će reći životinja ne može da vam napiše pesmu. Tako je. Ne može bilo što slično da uradi. To može samo simbolički. Mi smo imali priliku da vidimo ovaj prilog, sad nismo se možda dovoljno osvrnuli na njega u vezi sa nastavnicom gde su joj deca izmakli stolicu. Ne, a samo da vam kažem u prilog ovoga što kaže kolega, vidite šta je. Gen i molekuli jezik, to je naslov knjige doktora Miloja Rakočevića, jednog sjajnog i matematičara i fizičara i čoveka koji je proučavao genetski kod. I sad je to u Chemical Review objavljeno kao ozbiljan rad, čak će biti predložen za Nobelovu nagradu. Vidite šta je, direktno jezik je u stvari preslikan genetski kod. Direktno matematički čovek sve to izveo. Tako da, da bismo mi ovo uradili, što kolega kaže da je loše, a dešava se, mi moramo kao narod imati suverenitet na svoje teritorije. Mi to nemamo. Mi čak nemamo ni međunarodno priznate granice. Naš ministar spoljnih poslova, ajde ako crta granice, gde ih crta? Na Prokletijama ili na Preševu? Ovde je sve laž društvena. Totalno smo u laži. Nego mi imamo i neko uključenje, ali pre toga samo želim da vas pitam, gde se izgubilo to da prosto deca žele da naude nastavniku, učitelju, koji je autoritet. Gde se izgubilo poštovanje prema nastavniku? Kada se to izgubilo? Vi ostajite strpljivi. Izgubilo se mnogo toga, ne samo poštovanje. Ajde, pustite nju, neka gošća pita, pa ću vam reći posle. Evo, dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Gospodin Pastuović vam daje prednost. Lep pozdrav svima vama. Šaljem. I želela bih da pitam gospodina Avramovića, pošto on kazao da je filozofija nauka o mudrosti. Mene interesuje, ja sam učila filozofiju u srednjoj školi i logiku, a na fakultetu sam učila retoriku. Od nas su tražili da mi to, da učimo prostom reprodukcijom i sve te filozofske nauke i na pamet, znači nikakve mudrost nismo mi tu videli, jer su nam tako, to su tako tražili od nas. Ja sam otprilike njihova generacija i tako da od filozofije nema ništa nismo naučili. Nikakvu mudrost. E sad mene interesuje, svi ti filozofi veliki o kojima stalno govorimo i profesor Avramović i tako dalje, da ih sad ne nabrajamo, svi znamo koji su veliki filozofi, kako su oni došli do tih silnih mudrosti, koja njima to došapnuo? Da li postoji filozofija kao nauka, neko utemeljenje tih mudrosti? Šta je to? Na čemu se ona temelji? Pa govorimo o mudrosti tih silnih filozofa. E, to me interesuje. Drugo, hoću da odgovorim kao bivši profesor, ja sam u penziji sada, želim da odgovorim na pitanje na koje niste odgovorili, a ja bih mogla. Zašto pojedini obrazovani ljudi nemaju obraza? Mislim, moje životno iskustvo ukazuje da je to tačno. Ja sam upoznavala takve ljude, srećem ih i dan danas. Ima mnogo, mnoštvo obrazovanih koji nemaju obraza u svim profesijama. E, zašto to događa? Ja bih odgovorila ovako. Bez obzira po kojoj se profesiji radi, da li su advokati, zašto nas varaju, zašto profesori neki nemaju obraza, zašto ovi, zašto oni nemaju obraza. Pa znate zašto nemaju obraza? Zašto? Zato što u socijalnoj sredini u kojima mi odrastamo od rođenja, postoji nešto što se zove učenje imitacijom. Mi imitiramo kao deca prvo svoje roditelje, pa i svoju braću, sestre, rođake i druge ljude iz naše okoline, a kasnije imitiramo i druge ljude kako odrastamo i tako dalje. Pa jedan advokat koji nema obraza, kad pogleda da i drugi njegovi kolege vidi da i oni nemaju obraza, pa on kaže što pa i ja ne bi imao, pošto ja da imam obraza kad skoro mnogi nemaju obraza, važne su pare, važno je da ja lepo živim, što bi ja morao da imam obraza, e pa tako je to. Znači imitacija, učenje imitacijom. Znate, da vam kažem jednu stvar, što se tiče obrazovanja i tog obraza. Jedno je biti obrazovan, to je jedan segment našeg života, tako. Ali postoji i drugi segmenti našeg života. Recimo, mi smo i emocionalna i socijalna bića i tako dalje i tako bliže. Pa znači, nemamo obraza jer
ne kažem da mi nemamo, nego neki ljudi koji nemaju obraza, oni nisu vaspitani. Oni su nevaspitani jer nisu stekli vaspitanje ni u porodici, ni u socijalnoj sredini, pa ni do kraja života. Nisu stekli vaspitanje jer je vaspitanje jedan drugi segment života pored tog obrazovnog segmenta i treba da idu uporedo, a ne da se odvajaju. E sad, što se školstva tiče, ja se slažem sa profesorima. Izvinjavam, samo sekundu jednu, ako mogu da vas prekinem. Da se menjaju stvari, izvolite. Ako smem da vas prekinem, hvala vam, zaista ovo su sve veoma bitni segmenti koje ste naglasili. Da li je to bilo ujedno i pitanje za gospodina Abramovića? Evo, ja ću kratko. Evo, on će, kaže da kratko odgovori. Filosofos, to je ljubav prema mudrosti. Filozofija nije nauka, to se ne može naučiti. Ja mogu da dobijem sad diplomu, recimo, iz solo pevanja. Šta to meni vredi kad nemam sluha? Razumete? Znači, postoji nešto što je iznad obrazovanja, a to je, recimo, u nauci naučno otkriće. Možete koliko hoćete da čitate knjige iz fizike, a da nikad ništa u fizici ne otkrijete. E to, dakle, podrazumeva duševni interes u čoveku koji je urođen. To ide od Boga, a... Dozvoljavate jednu rečenicu, pošto me pogađa baš onako... A ja možete da ne zaboravite, evo i Dimitrije također. Dimitrije duguje već odgovor na pitanje, pošto smo pomenuli vaspitanje, gospođa pomenula. Samo da eto, prosto dotaknemo se toga. Da li možete iz svog ugla da kažete gde smo zakazali? Na mnogo mesta smo zakazali, znači više nema autoriteta ni u školi, ni u kući. Nekad je nastavnik, učitelj bio Bog. Znači, danas pogledajte šta rade učiteljima. U kući je isto, ista stvar, znači, što se tiče odnos roditelj-dete. Deca znaju svoja prava, a ne znaju svoje obaveze. Jer uz prava imamo prava i obaveze. Oni znaju, hoće prava, a obaveze ne izvršavaju. Ne može tako. Ljudi su slabi na svoju decu, ne shvatajući, malo pre sam rekao, da im time čine medveđu uslugu. Kupuju im diplome, kupuju im brze automobile, kupuju im ovo. Kraj može da bude fatalan. Dešava se, nažalost, i to. Imamo znači, primere i primere toga po medijima, po internetu, po svemu tome. Znači, sasvim sve otišlo u nekom drugom smeru, kao što je čovek rekao malo pre. Možda bi stvarno trebali da porušimo dosta toga, da pojačamo temelji, da gradimo iz početka, jer negde jesmo omanuli. Ja mislim da znam gde smo, ali mislio sam da mnogo više pričamo o tome, ali nisam imao vremena. Ja sam želao mnogo više sa gospodinom Veljom da pričam. Nisam imao prilike. Imaćemo prilike. Idemo u kafe. Ili drugi put ili možda posle emisije. Ja verujem da ćete vi nastaviti konverzaciju. Normalno. Hajde da pogledamo i poslednji prilog koji govori o tome, odnosno koji šalje posebnu poruku učiteljima, a vidjet ćemo i zašto. Evo, čuli smo šta kaže profesor Ranko. Da li se, pretpostavljam da se svi slažemo sa njim i koliko je upravo značaj tog profesora kao autoriteta, a i dotakli smo se onog dela gde deca uče na pamet. Profesore Bratina, šta vi mislite? Kako možemo to da prebrodimo? Pa, učenje na pamet. Tako je. Koji su to sistemi koje i profesor Ranko pominjao? Ja ne znam kako to drugima izgleda i shvatim da deca to mnogo rade. Ali meni lično izgleda učenje na pamet kao da moram da lopatam ili nešto, prebacujem kamenje s jedne gomile na drugu. Prosto osjećam veliku odbojnost prema takvom načinu rada. I moram da priznam da se ne slažu. Gospođa je govorila o tom imitiranju, jel, podražavanju, što bih rekli srpski, ali Aristotel ima teoriju o tragediji vezanu upravo za to podražavanje. Mi mnogo stvari doista naučimo podražavanjem, s tim da onda kad dobijemo um, onda bismo valjda trebali to kritički da razmatramo. Kad kažem kritički, to je isto kao za ove autoritete koji profesori više kažu nisu. Ja, recimo, nemam taj problem sa studentima, da me neko ne poštuje ili nešto. Mladi ljudi uvijek poštuju nekoga ko radi erotično, drugim rečima daje sve od sebe, strastveno radi. I to je, i oni kad tako rade, uzajamno se uvažavaju i onda i vas uvažavaju kad tako radite. Ja mislim da svako treba da voli ono što radi. Hteo sam za filozofiju ovo da kažem, zašto je Velja pravilno kazao, filozofija nije nauka. Filozofija nije nauka, možda, ali je transcendentalni osnov svake moguće nauke. Matematika nije moguća bez filozofije. Fizika nije moguća bez filozofije. Ona je prosto to mesto
Ali kad, gde mišljenje sad, ima jedini predmet, samo mišljenje. Po sebi. Ali pazite ovako, kad govorimo o filozofiji, i sad vi govorite o tome, ne treba učiti na pamet. A vi, vas dvojica ste samo u ovoj emisiji toliko naveli filozofa, toliko citata. To ste morali nekad na pamet da naučite? Ili kako je to prosto to ušlo u mozak? Pa kako? Pa i obojica smo radili nešto u životu, pa ostane nešto. Ma kad imate interes, onda lako pamtite. Kad imate interes za nešto, jedan put pročitate, znate. A neko kad vas tera da nešto učite što nije vaše, znači treba pogoditi sudbinu, brate. Ali gde naći tu nišu? Jer ne može baš svako dete da bude zainteresovano za sve predmete, a sa druge strane ne može i ostati neobrazovano. Kako sad tu prići? E, to je stvar obaspitanja dece, da bude otvorena za svet. Za svet, malo jedno. Ne samo za jednu stvar. Glupo je i do nas dvojica samo da se bavimo filozofijom. Znate, to bi onda bismo ličili nekakve profesionalce. Filozofija nije profesija, to je poziv. Ili se bavite time ili vas... Se može zloupotrebiti filozofija? Pa ne može da se zloupotrebi, zato što je zloupotrebna filozofija zapravo loša. Ona može da bude ovakva i onakva. Recimo, Hegelova filozofija istorije je izrazito rasistička. Mi imamo, s druge strane, posljednjih 40-50 godina, već uveliko to nisu nikakvi zaneseni tipovi, nego tipovi koji su zaposleni kod vlada. Bernard Ani Levy, Alan Finkielkraut, Glicksman. Čujete te plejade, likova koji su... Vidite koliko ih znate. Pa znam ih zato što se pojavljaju i smetaju nam. Znate, to su ljudi koji su govorili, koji su nama širili ove dve glavne metafore. Čekaj, da smo virus i da smo pokvarene jabuke. A da vas pitam, na primjer, evo, da li je rješenje možda u dualnom obrazovanju? Evo, gospodine Pastuloviću, šta mislite o konkretno, koliko je primjenjivo to kod nas, pošto je uvedeno, i da li može da donese neke bolje rezultate? Treba probati, zašto da ne? Kuzmanoviću? Ne znam ja o tome ništa. Ja znam samo, eto, ove godine se navršilo 400 godina od Paskala, na primjer. 1623. godine čovjek rođen. On je bio savremenik tog Dekarta i mlađi savremenik. Ali mi smo, eto, krenuli, kad već pričamo o filozofiji i tim stvarima, možda evo da završim sa tim, krenuli smo putem Spinoze i Dekarta, a Paskala, evo, i ne pominjemo, niti uopšte znamo ni ko je, ni šta je bio, a možda bismo tu pogrešili, pa sad zato živimo ovo što živimo. A i ja sam, kako da kažem, pesimista, ali sam u konačnom pogledu optimista, jer je nama rečeno da će dobro pobediti, da će biti dobro i da dobro mora triumfovati. I što se toga tiče, ja se ne slažem s tim. Ja se ne brinu. Što se toga tiče, eto. A Velimire, vi ste pomenuli zapravo još na početku. Da. Kada smo pokrenuli ovu temu koliko je obrazovanje važno, vi ste u stvari dali taj primjer da je bitno na kraju da neko kada mu se da određeni zadatak, da on to završi i da naravno nađe pravo rešenje. I sada kada bi podvukli tu paralelu, da li je bitno obrazovanje ili sposobnost i iskustvo? Vidite, stručna dresura koja se radi na fakultetima, u školama, to je radi servisiranja civilizacije. Mi moramo da neke ljude naučimo da nešto znaju, da bi mogli da držimo saobraćaj, da ima ko da pilotira avionima, vozovima. Znači, postoji taj jedan deo zanatskog obrazovanja koji je sada vrlo visokog stepena, zato što je naša civilizacija tehnološki razvijena. Ali kad dođete na nivo kreativnosti, tog trenutka sve to prestaje. Recimo, kaže, veštačka inteligencija. To su u stvari automatski, ekspertski sistemi. Mi smo došli do samog kraja emisije. Samo da vam kažem, veštačka inteligencija. Nema autonomnu svest, nema kreativnost. I hvala vam na pažnji. Sledi informativna emisija Telemaster i naša koleginica Svetlana Stanić.